Zahvaljujem predsedniče, poštovani ministri, guvernerka, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije. Upravo zahvaljujući odgovornoj politici, Republika Srbija je ekonomski stabilna zemlja i kao takva ima mogućnost da pomogne svim svojim građanima, ljudima koji su zaposleni u različitim sektorima u društvu, privredi, gradimo bolnice, autoputeve, realizujemo kapitalne projekte, a verujte da je veoma bilo teško da se nakon 2012. godine izgradi politički i privredni kredibilitet zemlje. Pre nego što pažnju posvetim glavnoj temi na dnevnom redu, želim da spomenem veoma bitan predlog zakona o potvrđivanju okvirnog sporazuma o finansijskom partnerstvu između Republike Srbije, koju zastupa Vlada Republike Srbije, i Evropske komisije o pravilima za sprovođenje finansijske pomoći Evropske unije Republici Srbiji u okviru instrumenta za predpristupnu pomoć IPA 3. Potvrđivanjem ovog sporazuma Republika Srbija će moći da koristi predpristupnu pomoć Evropske unije kroz sedmogodišnji plan u iznosu od 1,4 milijarde evra. I neke od prioritetnih oblasti će biti energetika, reforma javne uprave, upravljanje migracijama. A ono što je veoma važno za sve naše građane, već do kraja ove godine će stići direktna pomoć u iznosu od 165 miliona evra koje će direktno ići u sektor energetike. Svi znamo da je trenutno velika kriza i u Evropi i svetu, a poruka koju šaljemo našim građanima ovim budžetom je da država veliki deo te krize preuzima na sebe i situacija je puna neizvesnosti u svakom smislu, ali građani treba da znaju da smo uspeli da sačuvamo teško stečenu stabilnost. Na taj način imamo prostora i za veće plate, i za veće penzije, i za pomoć mladima, a to sve zato što želimo da održimo kvalitet života naših građana. Sve u svemu, budžet za narednu godinu biće razvojan, uravnotežen, socijalno orijentisan, sa elementima predostrožnosti za krizna reagovanja. U budžetu Republike Srbije za 2023. godinu značajnija sredstva se opredeljuju za infrastrukturu. Nabrojaću samo neke projekte. Brza saobraćajnica prvog B reda Novi Sad-Ruma, zatim projekat Mađarsko-Srpske železnice, izgradnja obilaznice oko Beograda, izgradnja autoputa deonica Preljina-Požega, zatim deonica Pojate-Preljina, izgradnja saobraćajnice Ruma-Šabac-Loznica, i za nas iz Braničevskog okruga posebno značajna brza saobraćajnica koja ide od autoputa E75 petlja Požarevac do Golubca. I moramo da se zahvalimo predsedniku na inicijativi da se ovaj put uopšte izgradi, jer taj put za moj okrug, za Požarevac, Veliko Gradište i Golubac znači turistički i privredni razvoj. I mi svakako sa velikim nestrpljenjem očekujemo završetak ovih radova, jer želimo da Viminacijum, Galerija Milene Pavlović Barili, Ramska tvrđava, Ergela Ljubičevo, Srebrno jezero, Golubački grad budu dostupni što većem broju kako domaćih, tako i stranih turista. I na samom kraju želim da kažem da je vrlo važan segment i u rebalansu koji smo izglasali u novembru i u budžetu za narednu godinu sektor energetike. Bitno je da smo tu stabilni, da imamo struje, gasa, svih potrebnih energenata, jer znamo da je ovaj sektor trenutno izvor svih svetskih nestabilnosti. Nije lako, ali uspevamo da se izborimo sa posledicama ove krize. Pritom, nismo odustali ni od jednog započetog ili planiranog kapitalnog projekta. Povećavamo plate, kao što sam već rekla, povećavamo penzije, imamo sredstava za pomoć mladima i zato ću u danu za glasanje, kao i kolege iz moje poslaničke grupe, Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, podržati predloge ovih zakona. Zahvaljujem. Nebojša Cakić. Dame i gospodo narodni poslanici, drago mi je što izazivam vašu pažnju, a mislim da sam izazvao pažnju ministara koji su se igrom slučaja bavili jugom Srbije baš pre nego što ja počnem da govorim o tome. A ta pažnja, moram da priznam da je malo mi nije prijala zadnjih
15-ak dana jeste krenuo jedan ozbiljan revanšizam prema meni lično zbog mog izlaganja u Skupštini. Dakle, pokušali ste da me otpustite, a sada ste me rasporedili na najniže moguće radno mesto. Ali, dobro je da konačno može da se priča o jugu Srbije i gospodine Blagojeviću, pomenuli ste par stvari. Nemam vremena o svemu. Kad god hoćete, dođite da vam kažem šta sve nije valjalo, a pitam vas zašto niste pomenuli izgradnju osnovne škole Josip Kostić koja je koštala, rekonstrukcija je koštala više nego izgradnja nove škole i ko su izvođači i podizvođači, to ćemo nasamo. Nema ga gospodin ministar i sad se obraćam građanima. Ono što građani, ako primate platu od 50.000, ministar financija vam je preporučio da uzmete dve plate i odete kupite odelo od 1.000 evra ili kupite jednu žensku tašnicu od 1.000 evra, jer to je za našeg ministra regionalni razvoj i izgradnja nacionalnog stadiona. Zbog takvog regionalnog razvoja u Leskovcu za zadnjih 10 godina se iscelilo 18.300 građana. Kada budete uradili nešto što će vratiti makar 1800 građana u Leskovac, ja ću vam se izviniti i skinuti kapu. Do tada vi ste najneuspešnija vlast u istoriji Srbije što se tiče juga Srbije. Jer vi ste razjurili narod sa juga Srbije. Uzbuđen sam, ne mogu više da, jer me to toliko me nervira da pričate o nekim bajkama, o nekim brojevima, o nekim ciframa. Pa zašto vi postojite? Zašto vodite politiku? Pa valjda da ljudima i građanima bude bolje. Gde je dobro građanima, tu građani ostaju. Kada građani odlaze, to znači da ste neuspešni. Što se tiče, vraćam se sada na sam budžet. Što se tiče budžeta, i dalje dajete bogatima, uzimate od siromašnih. Bogati su oni koji plaćaju porez na dobit, to su ljudi koji plaćaju porez na imovinu. Od njih ne uzimate ništa skoro. Pola budžeta punimo mi, obični građani, od PDV-a. Dakle, ba bogati budu još bogatiji, da siromašni budu još siromašniji. Što se tiče onoga što vi predstavljate ovde kao vaš uspeh, građani treba da znaju. Prvih 50-60 strana su krediti. Nema zemlje, ustanove, od koga niste uzeli kredit. Što bi rekao, pa i moja baba Simona bi mogla da vodi ovu državu kad uzima kredit od svakog živog na ovom svetu. Ali i to izlazi već. Gotovo je. I koliko znate i umete. I ovde piše, da ne otvaram, piše da ono što su radili vaši čelnici, Vučić, Dačić, i dan danas plaćamo ono što su radili 90. godina. Zajam za privredni razvoj, stara devizna štednja, nema ga ministar, plaćali smo takođe i u PIO fond, jer ste sve potrošili iz PIO fonda. Ja sam bio u fondu za zdravstveno osiguranje, lekove nisam mogao da nabavim godinu dana, jer su ljudi znali da lekova nema. Sve ste pokrali bili. Dakle, što se tiče dalje budžeta, i dalje to radite. Budžet je duboko koruptivan. I to kako na strani prihoda, tako i na strani rashoda. Dakle, kakav je to budžet? Vi ste čak zloupotrebili, oduzeli nadležnost Skupštine. Kad na svakom drugom, maltene, u budžetu piše raspored korišćenja ovih sredstava vršit će se u skladu sa posebnim aktom vlade. Dakle, građani, oni sebi odrede 30, 50, 200 milijardi i kažu to ćemo mi da trošimo onako kako mi hoćemo. A to kako vi hoćete, nema ga opet ministar, gospodin Mali, to odlično znamo kako on to radi. Odlično znamo kako to radi, tu je milenijum, tu su svi mogući i nemogući korupcionaški skandali vezani direktno za njega. Pogledajte ministarstvo privrede, od 30 milijardi koje je predviđeno, 80% će deliti vlada. Dakle, ne znam, ja ne znam zašto taj ministar, nema ga ovde, ne treba ni da dolazi na posao. Pa šta će on u vladu ako se on raspolaže sa 20% svega? I još, pošto mi nedostaje vremena, ono što niko od vas ne pominje, Republički fond za zdravstveno osiguranje u kome ja radim, koji ima 20% od ukupnog budžeta Srbije tamo,
i to duboko korupcionaško se troši, to opet ministar gospodin Mali, koji je postavio direktorku fonda u stanju VD-a, odlično zna. I koji su ugovori? Ja znam, ali još uvek nemam dokumenata. Koji su ugovori po službenom tajnom, gde su respiratori, gde su sredstva za zaštitu? Iskoristili ste kompletno vreme poslaničke grupe. Sve to po tajnom, ali nema više tajni. Sve izlazi i izaći će. Hvala. Dobro. Pre nego što dam reč dalje, pošto ste više puta pitali za potpredsednika vlade, da vas obavestim. Ako uopšte slušate, ako ne vičete opet i svađate se sa salom. Dakle, potpredsednik vlade Siniša Mali je trenutno na važnom sastanku. Dakle, važan državni posao je u pitanju i tiče se investicija, radnih mesta i svih drugih stvari o kojima govorimo ovde. A inače, pošto ste rekli da neko hoće da vas otpusti, narodnog poslanika, odavde ne može da otpusti niko. Nemojte da se brinete za to. Ako hoće da vas eventualno izbace iz stranke ili iz poslaničke grupe, to nije nadležnost Skupštine ni vlade. Pravo na repliku, Milenko Jovanov. Zaista je duhovito, ja nemam drugi izraz da kažem, nego duhovito, kada čovek koji je bio direktor u Leskovcu kao kadar Socijalističke partije Srbije i to fabrike društvenog preduzeća Pionir u Leskovcu 90-ih, nekog proziva za 90. Pa je onda 2000-te postao direktor RFZO, tada kao član jedne stranke DOS-a, valjda je to taj bivši režim strašni i tako dalje. Pa i danas, u našem režimu, kolega je deo režima. Zato ja prema njemu ovako sa posebnim uvažavanjem govorim. On je direktor u RFZO, pomoćnik direktora, sad mu nude drugo radno mesto da bude šef filijale, tako da je on vrlo uvaženi član režima Srpske napredne stranke, SPS-a i ostalih koalicijnih partnera. Dakle, vi ste naš sastavni deo i to je bitno. Ali, pošto mi posebno vodimo računa o tome kako se ponašaju ljudi koji pripadaju našoj koaliciji, ja ću vas samo zamoliti. Plaćajte parking kartice u Leskovcu. Nalepnica koju ste dobili vas ne oslobađa plaćanja parkinga u Leskovcu. Morate redovno da plaćate i ne treba da se žalite javnom preduzeću što vam naplaćaju kazne, jer ta kartica vam samo garantuje pravo da parkirate ispred ove zgrade kada je zasedanje ili imate obaveza u Skupštini ili van nje. Dakle, i vi i svi ostali niste dobili imunitet od plaćanja parkinga u gradovima u kojima živite. Prema tome, kao pripadnik režima, molim vas da se ponašate odgovorno, nemojte posle nama da beleže sve te vaše gafove i da mi zbog toga stradamo, a kao pripadnik režima 90-ih, setite se gde ste bili, šta ste radili, a neke stvari ste još tada prihodovali, što nije sporno, po niskim cenama, rešavali svoje stambeno pitanje i tako dalje, tako da se sa setom sećajte tih 90-ih, nemojte tako oštro njima. Hvala vam. Samo idemo redom, pošto sam rekao ima više prijavljenih. Ministar, imamo više ministara, samo polako. Goran Vesić, izvolite. Čujem sada, rekao ste da je Vučić kriv za zajam za preporod Srbije. Ja se sećam, mi bili tad nas dvojica studenti, nismo baš ni imali para da uplatimo za taj zajam. Tako da ne znam kako smo to bili krivi za zajam za preporod Srbije. Još malo pa će biti krivi za kosovsku bitku, verovatno. Kako ste krenuli? Svašta sam čuo, ali da neko kaže da budžet može da bude koruptivan, to je stvarno meni neverovatno. Koruptivan može da bude posao, a ne budžet. To znači da budžetom prihodujete, odnosno dobijete određena sredstva i planirate kako ćete da ih potrošite. I budžetom možete da odredite neke prioritete, koji su možda važniji nekome, nekome nisu, ali budžet ne može da bude koruptivan i to treba da naučite. Budžet je nikada veći i to je nešto što je takođe važno. A kako izgleda naš budžet? Dovoljno je da vam kažem da je Srbija od 2018. do 2021. godine imala rast bruto domaćeg proizvoda i to prema podacima MMF-a, ne našim podacima, od 16%.
Znači, 2018. 4%, 2019. 4,3%, 2020. najmanji pad u vreme korone 0,9% i 2021. 7,4%. U isto vreme Hrvatska imala rast od 7,8%, Makedonija, Severna Makedonija 4,4%, Crna Gora 4,7%, Bosna i Hercegovina 11%, Albanija 11,2% i Slovenija, zemlja Evropske unije, 12%. A da smo bolji čak i od nekih zemalja Evropske unije, govore podaci da u istom periodu je Austrija imala rast 1,5%, Nemačka 0,9%, Španija 2,1%. Prema tome, mnogo bolje danas izgleda Srbija nego u vreme kada govorite o tome pre 10 godina, kako je bilo pre vremena Aleksandra Vučića. 2012. godine Srbija izlazla 8,7 milijardi evra. Toliko je vredo srpski izvoz. Samo u prvih 9 meseci ove godine naš izvoz vredi 20 milijardi evra. Do kraja godine vredeće 26,5 milijardi evra. Neću da govorim o vrednosti BDP-a. Pa 33,6 milijardi evra je vredao BDP. Vredeće 2012. godine. Vredeće 60 milijardi evra do kraja ove godine. Skoro je udvostručen. Prema tome, to je nešto što pokazuje koliko je bolje danas nego što je bilo pre 10 godina. Da li je dovoljno dobro? Nikada nije dovoljno dobro. I uvek može da bude bolje. I uvek treba da bude bolje. A da li je bolje nego što je bilo? Bolje je. Pričamo o tome kako se zapostavlja jug Srbije. Hoćete mi reći da je do pre 10 godina jug Srbije nije bio zapostavljen? Ma bio je i tekako zapostavljen. I ne samo jug Srbije, bio je istok Srbije, i zapad Srbije, i centralna Srbija, i Vojvodina, i sve je bilo zapostavljeno. Pa mi prvi put gradimo autoputove poprečno, ne od severa ka jugu, zato što povezamo različite krajeve Srbije. Pa šta je Moravski koridor nego povezivanje Srbije? Da povežete Kruševac, Ćićevac, Kruševac, Trstenik, Vrnjačku Banju i Kraljevo na autoput. A šta je Požega Preljina? Šta je Miloš Veliki nego povezivanje Srbije? A šta znači to što ćemo 22. decembra da potpišemo ugovor o finansiranju od strane Evropske unije brze pruge Beograd-Niš? A šta je to bre nego povezivanje Srbije? Pa 2028. ići će se vozom 200 na sat od Niša do Budimpešte. Da li je to dovoljno? Verovatno nije, svi bismo mi želeli brže. A da li se zemlja razvija? Razvija se više nego ikada. Pa, ako pričamo o jugu Srbije, pa evo vam ova mapa koju sam malo pre pokazao. Pa pogledajte samo postrojenja za preradu otpadnih voda na jugu Srbije. Pa imate ceo jug, što iz kineskog aranžmana, što iz KFE-a. Ceo jug Srbije. Što to ranije nije rađeno. I nije pošteno i nije lepo govoriti o tome da se sada, ne znam, neko iseljava sa juga Srbije ili iz nekog drugog kraja Srbije, a do pre 10 godina svi su se tamo naseljavali, što nije tačno i svi znamo da nije tačno. Ako hoćemo da ljudi ostanu, da žive tamo gde su danas, moramo da obezbedimo puteve, moramo da obezbedimo pruge. Jer to znači nova radna mesta. To znači preko 200 novih fabrika. To znači ovih preko 400.000 novih radnih mesta koji su otvorili ovih 10 godina. To znači da je nezaposlenost 8,9%, a ne preko 25,9%, skoro 26% koliko je bila. To znači da se Srbija razvija. Prema tome, u ovom budžetu je predviđen novac za mnoge projekte, ne samo na jugu Srbije, već i na istoku, i na zapadu, i u Vojvodini, gde se gradi Fruškogorski koridor, gde gradimo 3 mosta u Novom Sadu, u gradu koji ima 2 mosta, gde se to nikada nije dogodilo. Predviđeni su važni projekti koji će omogućiti da naši ljudi žive normalno od svog rada. I nije pošteno, i nije fair govoriti o tome kako u budžetu nema novca za to. Takođe nije pošteno govoriti o tome kako neko raspolaže novcem kako mu padne na pamet. Ljudi su ovde, svi su narodni poslanici, zna se ko usvaja zakon o budžetu. Narodna skupština. Ona određuje, vašom odlukom određujete kako će novac da se troši. I nemoj da pričamo građanima kako će sad neko iz mraka da određuje kako će se trošiti novac. Neće niko određivati, određuje se ovde ovim zakonom. I još na kraju da ponovim. Ove godine, drage poslanice i poslanici, ako glasate za ovaj budžet, glasate za investicije od 3,6 milijardi evra u infrastrukturu.
Od 2008. do 2012. godine, za 4 godine uložili su ukupno 1.200.000.000 evra u strukturu, u infrastrukturu. 3 puta više izdvajamo za sledeću godinu nego što su oni uradili za 4 godine. 2011. godine 305 miliona evra je bilo predviđeno za infrastrukturu. Potrošeno 275, mislim. To je promena u Srbiji. To je ta promena koja nam je potrebna. Prema tome, ajmo da pričamo o projektima. Ajde da pričamo o Radan planini. Ajde da pričamo o projektima integralnog razvoja Srbije. Hajde da pričamo o tome da smo odvojili u budžetu 1,4 milijarde dinara za Ovčarsku kablarsku klisuru, za integralni razvoj jugozapadne Srbije. Hajde da pričamo o tome da radimo, da smo uradili prvi put preko Radan planine posle 55 godina prošao autobus. To nije ulaganje u Srbiju. Pa to nije Beograd. Posle 55 godina zadnji autobus prošao 67. od Leskovca do Prolom banje. Evo prošao pre 10, 15, 20 dana. Ajde da pričamo o tome. Da li je dovoljno? Pa nama treba 5 puta veći budžet da sve uradimo što treba da se uradi. Da li se radi? Radi se. I nemojmo da pričamo o tome da je budžet koruptivan. Budžet ne može da bude koruptivan. Može posao da bude koruptivan. To treba da znate. To treba da znate. To pogotovo vi koji nikad ništa u životu niste radili, znate i tekako. U svakom slučaju, najlakše je... Imao je Duško Radović jednu dobru, ali sada ne, bio bi suviše nekorektan kad bi ispričao. Ima neka, ali nije važno. U svakom slučaju, ovaj budžet je razvojni budžet. Srbija može da bude ponosna svojim budžetom, će se Srbija razvijati u vreme velike ekonomske krize, a nastavit ćemo da radimo ono što ne budemo uradili ovim budžetom, nastavit ćemo da radimo narednih godina kako bi naša zemlja postala ono što sve građanke i građani očekuju. Bolje je mesto za život svih ljudi. Sada reč ima dr. Aleksandar Martinović. Zahvaljujem se, gospodine Orliću. Juče i danas mogli smo da čujemo od pojedinih narodnih poslanika da je Aleksandar Vučić, kao što je rekao i Goran Vesić, kriv za neuspeh projekta Zajam za privredni preporod Srbije, koji je inače raspisan 1989. godine, kada je Aleksandar Vučić bio student zajedno sa Vesićem. Juče smo mogli da čujemo kako je Aleksandar Vučić odgovoran za hiperinflaciju. Juče smo mogli da čujemo i danas smo mogli da čujemo da je Aleksandar Vučić odgovoran za ratove koji su na prostorima bivše Jugoslavije vođeni tokom 90. godina i uopšte da je Aleksandar Vučić kriv za sva zla koja su zadesila bivšu Jugoslaviju, Srbiju, građane Srbije i sve narode koji su nekada sa nama živeli u zajedničkoj državi. Zbog građana Srbije, a budući da se politikom bavim dosta dugo, neke stvari sam zapamtio iz tih 90. godina. Pa želim da podsetim građane Srbije na pojedine ministre koji su sedeli u vladama Slobodana Miloševića, a dolazili su iz redova Demokratske stranke. Da li se sećate, kolege narodni poslanici, ministra Miodraga Perišića? Ako se ne varam, bio je visoki funkcioner Demokratske stranke. Da li se sećate ministra Slobodana Radulovića? Kadar Demokratske stranke. Da li se sećate saveznog ministra za ljudska prava Momčila Grubača? Da li se sećate... Seća ga se Jorgovanka, a sećamo ga se i svi mi, guvernera Narodne banke Srbije Dragutina Avramovića. Jel ga se sećate? Zašto ga spominjem? Pre nego što je formiran DOS u januaru 2000. godine, postojao je jedan drugi politički savez, prethodnica DOS-a, koji se zvao Savez za promene. Jedan od lidera Saveza za promene je bio upravo Dragutin Avramović.
I ljudi koji su vodili Savez za promene su čak razmišljali da Dragutina Vramović bude kandidat za predsednika Savezne Republike Jugoslavije ispred Saveza za promene, odnosno kasnije ispred OSA. Međutim, evo, Marijan Rističević ga je vozio u kampanji i svedok je tih dana. Međutim, Dragutinu Avramoviću je popustilo zdravlje, pa nije mogao da bude kandidat DOS-a za predsednika Savezne Republike Jugoslavije, pa ste se onda setili da iz šešira izvučete Vojislava Koštunicu, o kome danas govorite sve najgore, a tada 2000. godine ste ga hvalili kao velikog demokratu, kao velikog reformatora, kao čoveka koji je prihvatljiv za Srbiju, kao čoveka koji je prihvatljiv za svet, kao čoveka koji će da reši zajedno sa vama iz DOS-a pitanje Kosova i Metohije, koje je demokratsko pitanje, pa će da reši pitanje Crne Gore, koje je takođe po vama demokratsko pitanje. I kako ste sva ta pitanja rešili? Tako što nema više Savezne Republike Jugoslavije, tako što više nema čak ni državne zajednice Srbija i Crna Gora, tako što ste omogućili Kosovu i Metohiji, odnosno predstavnicima Albanaca na Kosovu i Metohiji, da proglase nezavisnost 2008. godine i još ste blagoslovili tu nezavisnost tražeći, a unapred znajući da ćete dobiti savetodavno mišljenje Međunarodnog suda pravde koje će biti nepovoljno po Republiku Srbiju. I onda se pojavite u Skupštini Republike Srbije u decembru 2022. godine i pomislite da su građani Srbije oboleli od kolektivne amnezije i da su sve zaboravili i da su svi problemi počeli onoga dana kada je Aleksandar Vučić postao predsednik vlade ili kada je Aleksandar Vučić postao predsednik Republike Srbije. I stalno spominjete te 90. godine. Aleksandar Vučić je postao ministar u vladi Republike Srbije u martu 1998. godine i bio je ministar u vladi do 24. Jorgovanka oktobra 2000. godine. Znači, bio je dve godine, nešto više od dve godine, ministar u vladi Republike Srbije u vreme kada nije bilo nikakve hiperinflacije, kada nije bilo svih onih novčanica koje su nam se juče ovde spočitavale, a te novčanice sa tim velikim brojem nula su postojale u vreme kada su članovi vlade Republike Srbije bili upravo ljudi iz Demokratske stranke. I da spomenem još dvojicu. Jeste zaboravili na Danka Đunića, na primjer? Jeste zaboravili na Milana Beka? Vi koji se... Šta priča ovaj čovek? Pa pričamo o vašim kadrovima. Kojih se vi sad odričete? Vi koji se borite protiv tajkuna? Vi koji se borite protiv oligarhije? Vi koji se borite protiv organizovanog kriminala? Pa vi ste to izmislili u Republici Srbiji. Pa vi ste patentirali organizovani kriminal u našoj zemlji. Ovo su sve vaši kadrovi. Nisu ovo kadrovi Aleksandra Vučića, ovo su vaši kadrovi. Pričate o tome da je Aleksandar Vučić odgovoran za ratove 90. godina i da sve ono sa čim se danas suočavamo je posledica navodno neke Vučićeve politike iz 90. godina. Pa ja sam ovde, zajedno sa nekim drugim mojim kolegama iz Srpske napredne stranke, čitao pismo, u stvari to je čestitka pokojnog predsednika Demokratske stranke Zorana Đinđića od 28. juna 1994. godine komandantu Vojske Republike Srpske, generalu Ratku Mladiću, u kome mu čestita dan Vojske Republike Srpske i pozdravlja junačku vojsku Republike Srpske. I kako ste na kraju vi isti iz Demokratske stranke postupili sa tim čovekom, bolesnog čoveka, čoveka koji je do tada preživeo dva ili tri moždana udara, isporučili ste polumrtvog u Haški tribunal.
kako ste isporučili takođe polumrtvog Zdravka Tolimira? Tako što ste ga prevezli noću preko Drine, pa rekli da ga je uhapsila policija Republike Srpske. I da ga niste vi isporučili Haškom tribunalu, nego da je to uradila Republika Srpska. E, se sećate, braće Banović? Pa to je bio povod za demonstracije ovih vaših prijatelja iz jedinice za specijalne operacije. Kada ste rekli da su braća Banović kriminalci koji treba da se uhapse zato što se bave organizovanim kriminalom. I pripadnici jedinice za specijalne operacije uhapse braću Banović, a vi ih isporučite Haškom tribunalu. Pa su onda ovi izašli, ti vaši prijatelji iz jedinice za specijalne operacije, na autoput i blokirali autoput. Pa ste onda išli kod njih u Kulu da ih molite da taj autoput odblokiraju. I sve ste to zaboravili. I za sve to je ko je kriv? Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Ne, vi ste krivi. Vi ste krivi za sve ono sa čim se Republika Srbija i dan danas suočava. Jer je Aleksandar Vučić zajedno sa ljudima iz Srpske napredne stranke 2012. godine preuzeo ne Švedsku, ne Norvešku, ne Dansku, nego zemlju koja je bila ruinirana i politički i ekonomski i u međunarodnom smislu. Bili smo zemlja koju niko nije uvažavao, koja nije imala svoje dostojanstvo, čija je ekonomija bila uništena, zemlju koja je bila u političkom haosu. Eto, takvu zemlju je nasledio Aleksandar Vučić 2012. godine. Danas smo lider u ovom delu Evrope i iako nismo punopravna članica Evropske unije, a tome težimo, bolji smo po svim parametrima od država koje su u Evropsku uniju ušle pre 10 ili više godina. Eto, to je rezultat politike Aleksandra Vučića, a to je opet rezultat, odnosno ovo su vaši rezultati o kojima sam ja malo čas govorio. I da slučajno ne biste pomislili da građani Srbije ne umeju da procene ko kako radi i kakvi su učinci nečijeg rada, o tome vam najbolje govore rezultati izbora. Zato na ovoj strani imate ovoliki broj narodnih poslanika, a zato vas ima toliko koliko vas ima. I sve dok budete vodili takvu politiku kakvu vodite, bit će vas toliko, a ja se nadam da će vas posle sledećih izbora biti još manje. Jer vi vodite samo destruktivnu politiku. Vi da ste malo politički pismeni, evo ja da sam nam primjer na vaše mesto, ja bih rekao, ima u ovoj politici Aleksandra Vučića i nečeg što je dobro. A vi kritikujete sve. A građani Srbije vide, kao što je rekao Vesić, i autoputeve, vide škole, vide bolnice, vide da nam raste međunarodni ugled, vide da imamo sada snažnu i dobro opremljenu vojsku. Građani Srbije sve to vide. Vi to sve negirate. Opet kažem, da sam na vašem mestu, ja bih postupio drugačije. Možda biste imali više i bolje rezultate na izborima. Da kažete, čekajte, ovaj čovek je uradio i neke dobre stvari za Srbiju. Ne, vi negirate sve. Ništa ne valja. Ne valjaju autoputevi. Kad smo kod autoputeva, vi koji nam svakoga dana držite lekcije o tome da ćemo, evo samo što nismo izdali Kosovo i Metohiju, kritikujete projekat autoput Niš-Merdare. Pa kad gradimo autoput, onda šta će nam autoput do Kosova i Metohije? Zašto? Zato što Kosovo i Metohija valjda nije naše. Ali zato svakoga Božijeg dana govorite Kosovo i Metohija je sveta srpska zemlja, ne smemo da izdamo, potpisujemo proglase o mirnoj reintegraciji Kosova i Metohije u sastav Republike Srbije, a onda kada hoćemo da spojimo autoputem
centralni deo Republike Srbije sa tim istim Kosovom i Metohijom, kažete to je put za Veliku Albaniju. To je put Velike Albanije. Pa čekajte, tema je, je li Kosovo i Metohija naše ili Kosovo i Metohija nije naše? Nemoguće je kad gradimo autoput da Kosovo i Metohija nije naše, a svaki drugi put je naše. Dakle, naše je. I zato što je naše, gradimo taj autoput. I gradit ćemo još mnogo autoputeva. Za razliku od vas koji niste gradili ništa i koji ste nam ostavili zemlju u haosu i rasulu. I mi smo je sada digli na noge. I upravo zato što smo je mi digli na noge, ja se nadam da građani Srbije nikada više vama neće dati poverenje i podršku da vodite državu Srbiju. I još jednu stvar da kažem i time završavam. Duboko sam ubeđen. Srpska napredna stranka će jednog dana sići sa vlasti. To uopšte nije sporno. To je zakon u svakoj demokratskoj državi. Jedno vreme ste na vlasti i onda dođe vreme kada više niste na vlasti. Ali samo nešto da vam kažem. Moraće da se pojave neki novi ljudi. Bolji i od vas i od nas. Da bi nas pobedili i da bi oni došli na vlast. Vi da dođete na vlast. Vi koji ste upropastili sve što vam je došlo pod ruku. Nikada više vi vlast nećete videti. Ne zato što ja to kažem, nego zato što vam građani Srbije ne veruju, a rezultati izbora to potvrđuju. Ništa, ne brinite, vidim sve prijave za reč, dobit ćete repliku i vi i vi. Vi hoćete po poslovniku pre toga. Nebojša Novaković. Uvaženi predsedniče parlamenta, 106 član, govornik je dužan da govori o temi. Ja razumem da gospodin Martinović ima potrebu, zbog svega što je govorio pre o gospodinu Vučiću, sada duplo jače govori... Replicirate ili... Ne repliciram, ja sam rekao šta reklamiram i kako shvatam povredu poslovnika. Ali šta razumete? Ali molim vas da pokušate da reagujete ako imate autoritet, da opomenete ministra iz prostog razloga što 20 minuta priča potpuno van teme. Vrlo jasno je povredio ovaj poslovnik, vi ne reagujete, da. Pravite se da ne čujete. Evo, ja ću da vam pomognem, pošto nije uopšte pitanje da li je tema ili nije tema. Kad se odgovara na nečije izlaganje, onda se osvrćete na sadržaj onoga što je izgovoreno. I to uvek važi. Ne treba da vičete. Ja vas odlično čujem i čuo sam vas malo pre, kada ste rekli šta ste već imali da kažete, ali niste razumeli. Razumem da nema iskustva skupštinskog i to je sve u redu, ali ne treba zbog toga da vičete. Ustanete, kažete nešto, pa i kad je pogrešno kao što je sada, sve i dalje u redu. Da li želite da se skupština izjasni? Izjasnit ćemo se, hvala. Reč ima ministarka Jelena Tanasković. I bit će replike za sve kao što sam rekao da će biti, nema potrebe da se viče. Izvolite. Uvaženi poslanici, građani, htela sam samo da pojasnim, malo pre je poslanik rekao da vlada ima veća ovlašćenja kada je u pitanju dodela transfera jedinicama lokalne samouprave nego što to ima parlament. Kao neko ko je radio u Ministarstvu finansija, kao državni sekretar, na pravljenju budžeta i kontroli njegovog izvršenja, hoću samo da pojasnim kako to funkcioniše. Znači, na poziciji Ministarstva finansija postoje transferi ostalim nivoima vlasti koji u predlogu budžeta za 2023. godinu iznose 134 milijarde dinara. Od tih 134 milijarde dinara, 80 milijardi dinara su nenamenski transferi i transferi za plate zaposlenima u školama na teritoriji Vojvodine. Ostatak od 54 milijarde dinara su transferi koji se raspoređuju na način da putem javnog konkursa
jedinice lokalne samouprave sa gotovim projektima mogu da se jave, znači unapred definisan javni konkurs, unapred definisanim kriterijumima, mogu svi da se jave i kada imaju ispunjene kriterijume, imaju gotove projekte, oni i onda tek idu na predlog vlada, donosi odluku da se rasporede po javnom konkursu ta sredstva svima onima koji su ispunili kriterijume. Tako da mislim da je bila verovatno loše tumačenje načina izvršenja te pozicije, pa samo da pojasnim da nemamo neku zabunu, da ne mislimo da vlada može u budžetu da uradi šta god i na koji god način da donese odluku. Hvala vam. Hvala vama. Dakle, dve replike imamo. Nebojšu Cakića i Zorana Lutovca. Hoćete vi prvo? Dakle, hvala vam, gospodine Jovanov, što ste potvrdili da ste se ozbiljno bavili sa mnom i da ste to uradili, dakle, pokušavate da sprečite poslanika u vršenju njegove dužnosti na način što ga uslovljavate, ugrožavate mu sigurnost i egzistenciju. Što se tiče vas, gospodine Martinoviću, ja u ovoj skupštini sam možda pomenuo, ne sećam se Vučića, tako da vaša priča o Vučiću, zaista, ali za vas se sećamo šta ste rekli, neka se građani sete, šta ste vi rekli, šta sam ja rekao, pa neka procene o tome kako ste ga vi branili. Nemojte nikad mene da branite kojim slučajem kao što ste njega branili. Što se tiče gospodina Vesića, tačno je da jedan posao može biti koruptivan. Ali kad bi ovom budžetu bio jedan koruptivni posao, ja bih pričao o njemu. Ali ja sam rekao da je ceo budžet koruptivan, jer svaki od vas ministara ima ovlašćenje da može da u ime Skupštine troši novac kako hoće. Dakle, evo jedan primer gde se troši 20 milijardi dinara na ime podsticaja za privredni razvoj. Tako je, 20 milijardi koje sednete vi u Hilton ili Ritz, dogovorite se sa nekim vlasnikom, gazdom, koliko meni, koliko vama, koliko po radnom mestu, pa to radite, gospodine Vesiću, ne vi. Hoćete za vas da pogledamo kako ste nabavljali autobuse u Beogradu, kako ste nabavljali, dakle, ali nećemo u Beogradu. Ceo ovaj budžet omogućava ljudima u izvršnoj vlasti da obavljaju koruptivne poslove. Nema ni jednog uslova, kriterijuma kako se nešto radi. Dva minuta, hvala vam. Više odlukom vlade, odnosno kako hvala. Hoćete. Samo da vam kažem, ako je nešto bilo upućeno, meni zaista vas nisam razumeo. Pa ako budete hteli, možete kasnije da priđete. Stvarno nisam čuo šta ste rekli. Dobro. Dva minuta, Zoran Lutovac. Najpre da kažem da je ministar govorio van teme potpuno. Niti je neko iz Demokratske stranke govorio, niti je tema bila Demokratska stranka. Sve vreme se poziva na Demokratsku stranku, kao u ostalom i šef poslaničkog kluba Naprednjaka, koji je takođe govorio o Demokratskoj stranci, o njenim unutrašnjim stvarima, a nisam imao mogućnost da repliciram. Evo sad sam dobio. Sve vreme ministar govori o Dragutinu Avramoviću. A verovatno je mislio na Dragoslava Avramovića. A Dragutin je Šurbek. Dragutin je Šurbek, on je poznati stonoteniser, igrao za reprezentaciju Jugoslavije. A Dragoslav je Avramović. Dragoslav je Avramović koji je uspeo da spreči totalnu katastrofu i dalje obaranje svih rekorda u inflaciji. Ono što ste ostavili vi dok ste bili radikali. I vi kao konvertit nemate nikakvo pravo ovde da delite bilo kakve lekcije, a po najmanje da se pozivate na neku prošlost. Šta je s vama? Pa vi ste rekli da je SNS... To je sad opet vaša poruka, meni ili šta? Ne razumem. Ne, vama nego ministru. Pa dao sam vam pravo na repliku. Replika? I šta sam sad ja zbog toga što sam dao pravo na repliku? Pa ja repliciram ministru. Pa da li? Što se meni obraćate na taj način? Ne repliciram, nemojte da me prekidate. Dakle, ministar je rekao sledeće. Stvarno vas ne razumem. Ministar je rekao
da je SNS mafijaška organizacija i da mu ne pada na pamet da će ikada preći u tu organizaciju, iako su mu nudili da je on lojalan, da je on moralan i da će ostati veran Vojislavu Šešelju. Dobro, i osnovu mu je veran istek po vrednostima. Ja se bojim da vi uopšte sad niste bili tu i niste slušali šta je kod ministara govorio. To niko govorio nije. Imam opet prijave za reč. Pravo na repliku. Milenko Jovanov. Šef. Sedi. Šešelj je genije. Ja sam u stranci o kojoj je govorio gospodin Lutovac, govorio u kontekstu odgovora, dakle, ne zato što ja želim da pričam o toj stranci, niti me ta stranka zanima na bilo koji način, ali vi ste se, odnosno liderka vaše stranke se na neki način osvrnula na rad Srpske napredne stranke, pa sam imao potrebu da odgovorim. Sve ovo što je kolega Martinović rekao je tačno. Ne znam što se toliko žestite i što se... Ono što je rekao gospodin Martinović, a ne ono što vi kažete... A što ne možete da izdržite da saslušate? Što ste nervni? Ajde, ako može bez dobacivanja. Niko to vama ne radi. Ne može, gospodine Orliću, ne može, ali pustite, molim vas, koleginica Božić je predsedavala, niste bili tu. Dakle, pustite neka vide ljudi kako to izgleda. Pustite neka dobacuju, pustite neka prekidaju, neka vide ljudi odakle dolazi sav onaj nered u Skupštini, gde, a na svojim medijima pričaju o tome kako su oni jadni ugroženi, kako ne mogu da progovore, pa ide onaj... oni tekstovi bombastični, naprednjaci podivljali i tako dalje. Evo, neka vide ljudi sami, bez bilo kričenja posredovanja. Neka vide svojim očima ko divlja i ko ne može da izdrži. Evo, minuti 20 sekundi ne mogu da izdrži. Odlično je to. Neka tako bude. Dakle, nisam govorio o tome ni ko je bio na čelu Demokratske stranke, ni ko je vodio, ni kako je vodio. Dakle, govorio sam u odgovoru ono što sam smatrao da treba da kažem. Nisam nikada bio neki veliki ljubitelj te stranke, mada sam donedavno imao poštovanje prema njoj zbog njene snage, veličine, ljudi koji su je činili. I upravo zbog toga mislim da ste vi danas najbolji dokaz erozije te stranke. Jer nikada ni jedan, ne šef poslaničke grupe, nego predsednik Demokratske stranke, nije sebi dozvolio ovde da čita govore i replike. Nikada ni jedan. Vi ste prvi koji to radi. A neka ljudi koji su ostali u toj stranci razmisle o tome i ko ih vodi i dokle ih je doveo. A vreme vam je završeno, vreme vam je isteklo, to znate i sami. Hvala. Hvala. Samo da vas pitam po kom osnovu. Ne, stanite. Po kom osnovu vi želite reč? Je li to povreda poslovnika ili... Povreda poslovnika. Bitnu temu. Povreda poslovnika član 105. Samo odmah ukažite na član koji je povređen. 105, znači javljanje bez dobijene reči od strane predsednika Narodne skupštine. Šta želim da kažem u ovom momentu dok mi ovde raspravljamo... Samo trenutak. ...o zakonu... Samo trenutak. Ko je govorio bez da sam mu dao reč? Sa desne, sa leve strane, svi dobacuju, svi se javljaju bez dobijene reči od strane vas. Vi to ukazujete na dobacivanje Zorana Lutovca malo. Možda je sad manje bitno ko, ali dobacuje. Bitno je. Bitno je. Znači, ako ćete sada da se obratite Zoranu Lutovcu i da replicirate, bitno je. Potok da su Šiptari i Rosu trenutno... Dobro. Idemo dalje. Idemo dalje, pošto ovo nije način da govorite. Uredno se prijavite, dobijete reč po listi prijavljenih i govorite. Primetili ste već, svi tolerišu da govorite ono što smatrate da je važno. Ne. Ako ne želite sad po poslovniku, to kompenzujemo od vremena poslaničke grupe, ja bih vas zamolio da sednete. Dobro. Želite po poslovniku? Ajde, kažite i vi koji član. Marijan Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, kao da je moj poslovnik manje vredi. Ja sam se javio za reč zbog povrede dostojanstva. Član 107. Gospodin Lutovac, koji je malo predobacivao, izgovorio jednu veliku neistinu i time uvredio dostojanstvo Narodne skupštine. Dragoslav Avramović nije na vaš predlog postao guverner i zaustavio hiperinflaciju.
To je bio predlog Slobodana Miloševića, na koji ste toliko gadljivi, a ja sam sam bio gadljiv na to. I mislim da je dogovor bio sa Nikolom Šajinovićem, koji je bio predsednik vlade. To ste zaboravili da kažete. To su te 90. u kojima je, eto, Milošević zaustavio hiperinflaciju, a ne vi. Takođe ste zaboravili da kažete da on prešao u političku stranku 1994. godine i da bio član koalicije Zajedno. Tako je. Više puta sam ga ja lično vozio u kampanji da bi mogao da nastupa kao opozicija onome koga je stavio za guvernera. To blage veze nema sa Aleksandrom Vučićem, kao što ni vi ne ličite na Pekića, kao što ni vi ne ličite na Đinđića, kao što ne znate možda čak ni gde je Pedagoška akademija za razliku od mene, kao što nikada nećete reći šta je stvarna politička pozadina ubistva Zorana Đinđića, jer ste ministre policije koji trebaju da ga čuvaju jednog stavili za predsednika vlade, a drugog ste ponovo stavili u vladu posle ubistva i žalosno je šta je postala Demokratska stranka. Ja se ne borim protiv Demokratske stranke, već protiv onoga što je ona postala pod vašim vođstvom. Hvala. Gospodine Rističeviću, ali nisam razumeo šta sam ja uradio vezano za član 107 iz ovoga što ste rekli. Što ga nisam opomenuo. Dobro. Primenit ćemo član 103. Upravo sam primenio član 103. Nemojte da vičete. Vičete i kada govore drugi, vičete i kada ja pokušavam da vodim sednicu. Gospođo Rakić, već ste ovo radili na prošloj sednici, znate kako je prošlo. Ne morate baš na svakoj. Reč ima ministar Goran Vesić. Ja vas samo molim, kad pričamo o budžetu, da obmanjujemo javnost. Znači, prvo da raščistimo da budžet ne može da bude koruptivan. Budžet predstavlja izvore prihoda države i način na koji se taj novac troši. Nije ovde ministar privrede, pošto smo pričali o tome kako se troši novac koji je namenjen za subvencije investitorima, to nije odluka ministra, nikada nije bila. Ni u vreme kada je u vladi Mirka Cvetkovića to uvedeno, na predlog Mlađana Dinkića, pošto se od tada isplaćuju subvencije investitorima, ne od juče, nego je tu uvek bila odluka ekonomskog saveta vlade i vlade Srbije, na osnovu jasnih kriterijuma. Drugo, novac o kome je moja koleginica Tanasković govorila, deli se uglavnom na konkursima po vrlo jasnim kriterijima da lokalne samouprave, ali i drugi, da li su to nevladine organizacije ili organizacije, mogu da se jave i da apliciraju za taj novac i da dobiju. Prema tome, nemojmo obmanjivati ovde i ne pričajte stvari koje nisu tačne, a to je da bilo ko može diskreciono, kako mu padne na pamet, da deli novac. To je laž, to je neistina, to je obmanjivanje građana i nemojte da radite stvari, ukoliko već ne razumete, nemojte da obmanjujete druge ljude. To je ono što mogu da vam kažem. Znači, da završimo. Zakon o budžetu Republike Srbije za 2023. usvajaju poslanice i poslanici ovog doma. U zakonu jasno piše kako će novac da se troši. Mimo toga, novac ne može da se troši. I nemojte da obmanjujete ljude i zato se i donosi zakon u Skupštini. Prema tome, o trošenju budžeta, o trošenju novca građana odlučuju predstavnici građana, a to su narodne poslanice i narodni poslanici. A da je ovo najbolji budžet, da je ovo najveći budžet, da imamo najviše para za investicije, to smo već, kao što vidim, utvrdili. I sad je očigledno, vidim da više nikoga ne interesuje od onih koji izgleda ne žele da glasaju za ove investicije, nikoga ne interesuje šta će se raditi iz ovog budžeta. Nikoga ne interesuje da li ćemo završiti Moravski koridor. Nikoga ne interesuje kada će se uraditi Fruškogorski koridor. Nikoga ne interesuje kada će biti završen put do Požege. Nikoga ne interesuje kada ćemo raditi brzu prugu do Niša. Njih interesuje očigledno samo da pričaju neistine o ovom budžetu.
I ono što građanke i građani treba da znaju, oni koji budu glasali protiv ovog budžeta, glasaju i protiv Moravskog koridora, i protiv autoputa do Požege, i protiv brze pruge do Subotice, i protiv brze pruge do Niša, i protiv obilaznice oko Beograda, glasaju protiv razvoja Srbije. Hvala. Povreda poslovnika. Član 107, gospodine predsedavajući. Evo, divno je što je rekao gospodin Vesić da nema nikakve sumnje na korupciju. Iskoristila bih priliku da ukažem kako je povredio poslovnik tako što je direktno obmanuo javnost, on lično. Na strani 27 i 28 budžeta ima jedna frapantna činjenica, gospodine Vesiću. Građani Srbije plaćaju 10 miliona eura 20 godina nevladinoj organizaciji koja se zove Mladi istraživači Srbije. 10 miliona eura je mnogo više od budžeta koji ima celo ministarstvo za porodicu i demografiju, znači 8,5 miliona. Svake godine plaćamo 10 miliona eura nevladinoj organizaciji koja sa vama sarađuje. To je čista korupcija, gospodine Vesiću, i pranje para. Tako da molim vas, razjasnite to. Repliku. Znači, ne. Znači, i vi ste sad ovo, kao i drugi, koristili za repliciranje. Javili ste na povredu poslovnika i onda se obraćali ministru. Dakle, isto ste uradili. Zato ćemo sada isto da primenimo član 103 na ovo vreme koje ste vi iskoristili. I ja bih zamolio sve da, ako možemo, nastavimo raspravu po prijavi za reč. Nema potrebe da objašnjavate razliku između Dragutina i Dragoljuba, sve smo razumeli. Sledeći prijavljeni, Veroljub Matić. Zahvaljujem. Ako mogu kolegu da zamolim. Ajde, lota vas sedi. Kolegu, da ja nastavim. Molim vas. Koleginice i kolege, svaki budžet, pa i ovaj, izaziva dosta pažnje javnosti. Mi svi mislimo da možemo bolje rasporediti budžet i sigurno da najviše bi želeli da dobijemo sredstava za one potrebe gdje su nam izraženi posebni interesi. Međutim, predlagač kao vlada ima najbolji pregled potreba po oblastima, najbolje može da to izbalansira i naravno u ovoj našoj vladi treba verovati da je napravila dobar predlog. Po meni, bez obzira na veličinu sredstava koje imamo za pojedine pozicije, najbitnije je ono što se tiče uspešnosti budžeta je realizacija i uspešnost projekata i investicija. Ako to dobro radimo, onda sigurno doprinosimo ozbiljnom razvoju ove naše lepe Srbije. Malo pre ministar Vesić reče, mnoge ovde ne interesuje šta se radi, gradi i tako dalje. Mene jako interesuje, ja ću krenuti pojedinačno ono što je bitno i za Srbiju i za delove ove Srbije gdje treba nešto raditi, a ja sam posebno zainteresovan za moj deo, odnosno moj kraj iz kojeg dolazim. Elektrosnabdevanje. Predstavnica vlade je juče izjavila da imamo gubitke u prenosnoj elektromreži od 12%. Bilo bi poželjno da to smanjimo na 8%. Nadam se da ćemo u tome uspeti, ali u toj prenosnoj mreži postoje objekti koji su sastavni deo prenosne mreže, to su trafostanice. Izgradnja jedne takve trafostanice, 110 kroz 25 kilovolti, ja se nadam da ministarka dobro čuje, i to je krovni elektroobjekat u jednoj lokalnoj samoupravi u smislu stabilnog snabdevanja električnom energijom. Izdata je tu građevinska dozvola. Govorim o objektu
iz vašeg resora. Izdata je građevinska dozvola. Rešeni imovinski odnosi. Očekujem i od ministarke da u svemu tome učestvuje i da u sledećoj godini dobijamo trafo 110 do 20 kV. Dalje, u okviru elektrosnabdevanja, rekonstrukcija dalekovoda kod Seljeva Banjani od 35 kV kao rezervno napajanje za opštine kod Seljeva Ljub. Nadam se da će se i to uraditi sledeće godine, jer mislim da je to jako bitno za razvoj ove dve opštine. Što se tiče ekologije, regionalna deponija u Kaliniću, odnosno njena izgradnja, tu se krenulo 2005. godine. Pa smo imali probleme 2014. kad smo imali poplave, pa se ta sredstva iz izgradnje Kalinića prebacila na rešavanje problema iz vodopoplava. Juče sam čuo najavu ministarke da će u sledećoj godini, odnosno u prvoj polovini sledeće godine, da se krene sa izgradnjom, što me jako raduje i očekujem da to stvarno i bude, imajući neka saznanja šta se govorilo i prošle godine u ovoj skupštini. Međutim, to je jako potrebno za taj kraj Srbije i mislim da se sve više opština opredeljuju za tu regionalnu deponiju Kalinić. Međutim, dok se to ne uradi, izgradi, mi imamo ozbiljan problem sa smećem koje jednostavno, gde se jednostavno dajemo u tom smeću. Ja bih molio da prevaziđemo tu situaciju, još imajući u vidu da je u Koceljevi na deponiji izgrađena i transfer stanica za opštine Vladimirci i Koceljeva i da jednostavno ni ta transfer stanica ne može da funkcioniše ukoliko ne funkcioniše regionalna deponija u Kaliniću. Do izgradnje regionalne deponije mislim da se moramo boriti sa sopstvenim smećem. Da bi to uradili, mi možemo opremati pojedine opštine, odnosno komunalna preduzeća koji se bave time, sa određenom opremom, mislim prvo na kamione smećare i kamione koji mogu da transportuju smeće i da ga dislociraju na mesta gde je to moguće, odnosno gde je prihvatljivo. Sve, naravno, dok se ne izgradi regionalna deponija. I mislim da je to jedno ozbiljno pitanje gde mi u tom kraju moramo da se borimo. Nadamo se, kažem, da ćemo imati podršku i države. Ovdje bih nešto rekao o jednoj posebnoj organizaciji, to je Republičkom geodetskom zavodu. Ta reč posebna organizacija meni se malo i sviđa, zato što smatram da je Republički geodetski zavod jedna posebna organizacija koja radi jedan ozbiljan posao, ozbiljan za državu. On je prepoznatljiv po katastru nepokretnosti, upisima prava na nepokretnostima, katastru vodova i tako dalje. Međutim, on sve više dobija na svom značaju. Država i vlada prepoznaju značaj svega toga. Mislim da je to i ministar Vesić prepoznao i da jednostavno proširuje se delatnost Republičkog geodetskog zavoda, kao što je recimo procena vrednosti nepokretnosti sa indeksom rasta tih nepokretnosti, a to doprinosi i poreskoj politici radi ravnomerne poreske politike, kao i razvoju tržišta nepokretnosti. Ja ću navesti jedan primer. Naprimer, Ujedinjene nacije imaju dokument o održivom razvoju sa 17 ciljeva. U svih 17 ciljeva geoprostorni podaci učestvuju u ozbiljnom obimu i procentu. Hoću da kažem da se oni kod nas rade i proizvode u Republičkom geodetskom zavodu. Iz svega toga vlada je i donela određena akta gde pored postojećih zaposlenih treba zaposliti još 400 novih radnih mesta. Starost je bila u Republičkom geodetskom zavodu 55 godina, prosječna starost. Sada je 43,
Nadam se sa prijemom novih radnih mesta da će ta prosečna starost pasti ispod 40 godina. Plus, tamo imamo 850 diplomiranih inženjera tehničke struke, od čega su 700 geoinformatičari koji su jednostavno ljudi koji vuku struku napred. Pored njih imamo 150 drugih inženjera, kao i 300 pravnika. Imajući sve to u vidu i taj potencijal, tehnički intelekt i tako dalje, je jednostavno neko ko taj Republički geodetski zavod vuče napred, a samim tim i ovu našu Republiku Srbiju. U osnovnom delu ja ću samo napomenuti nešto što sam i ranije govorio u ovoj skupštini, čisto telegrafski kratko. Rekonstrukcija državnog puta kod Crljeva, autoput Miloš Veliki. Mislim da je to neophodno i da će ministar to prepoznati, da jednostavno vrlo brzo dobijemo rekonstruisan put da bi mogli da imamo dobru vezu sa autoputem. Dalje, izgradnja kanalizacije sa prečistačima za tri naselja u opštini Koceljeva. Mislim da je to jedan krupan potez i verujte, to možda nema dovoljan eho šta to sve znači. Znači mnogo. Dalje, pardon, vodosnabljavanje sa vodom sa sistema Stuborovni. O tome sam pričao i mislim da je to sasvim jasno da to što pre treba staviti u funkciju vodosnabdevanja delova Srbije koji nemaju zdravu, ispravnu pijaću vodu. Dalje, očekujem izmenu uredbe o načinu, na taj način da se Mačvanski okrug nađe u delu, zato što je jednostavno na udaru grada nezaštićen, zato što nama gradobitni oblaci uglavnom dolaze od preko Drine i oni domaćini, prvenstveno domaćini koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, osiguravaju tu svoju proizvodnju da se nađu u povoljnoj situaciji, da subvencionišemo iznose tako da ti ljudi što više osiguravaju, a samim tim da zaštite svoju proizvodnju i da naravno je razvijaju. Dalje, ja želim ovog puta da kažem i oko izgradnja zelene pijace u Koceljevi sa tržnicom. To je, po mojim saznanjima iz ministarstva, pri samom kraju. Zahvalan sam i ministarstvu i ministru Martinoviću i nadam se da će ugovor biti potpisan na Svetog Nikolu ili oko Svetog Nikole. Sve ovo što sam pričao, mislim da je to i naravno i ono što nisam i tako dalje, mislim da je to neki opšti životni standard koji zajedno sa ličnim životnim standardom čini jednu celinu standarda, a samim tim dobar deo naših građana bit će sa tim zadovoljni, tako da ovaj budžet koji nam je predložen daće nam mnogo povoljniju situaciju u narednom periodu. Zahvaljujem. Hvala. Reč ima ministarka Tanasković. Uvaženi poslanici, ja se ponovo javljam da bi protumačila zakon o budžetu, pošto ponovo nije dobro protumačen od dva poslanika koja su u prethodnom periodu pričala. Prvo objašnjenje se tiče one strane 27, ako se ne varam. U svakom slučaju, od strane 6 zakona o budžetu do strane 51, zaključno sa stranom zapravo 51, u predloženom zakonu budžeta je član 3. U članu 3 su popisane sve potencijalne obaveze, odnosno garancije i zajmovi koje može država da uzme ili da pregovara o njima u 2023. To nisu preuzete obaveze, već obaveze koje mogu, odnosno kreditne linije,
po predlogu projekata koji su nabrojani i stavljeni da država pregovara sa potencijalnim kreditorima. Tako da ovde nema nikakvih mladih istraživača kao preuzete obaveze u iznosu koji ste mogli da čujete. Hoću samo još jednu stvar da kažem kada je u pitanju zakon o budžetu. Malo pre je rečeno da 20 milijardi dinara podsticaja se raspoređuje po ovlašćenju ministra kako on to bude hteo, želeo i šta već. Strana 120 i 121 zakona o budžetu definiše jasno popisane sve investitore koji će dobiti sredstva po predlogu budžeta za 2023. godinu. Znači imate spisak svih investitora koji su ispunili svoje ugovorne obaveze kako bi mogli da koriste ta sredstva u narednoj godini. Hvala. Hvala. Reč ima ministar Vesić. Evo, razjasni smo i ovu neistinu o 10 miliona evra, ali s obzirom da to nije u mom ministarstvu, zaista nisam imao odgovor na to pitanje odmah, ali ono što znam, s obzirom da sam u tome učestvovao dok sam još bio u gradu, to je da u budžetu Republike Srbije za 2023. godinu nalazi se 12 miliona dinara za finansiranje rada Fondacije Zoran Đinđić. Prvi put je Republika Srbija finansirala rad te fondacije 2017. godine. 2016. godine to je predložio tada premijer Aleksandar Vučić. I moram da kažem da je to prvi put da država finansira fondaciju Zoran Đinđić. Od 2003. godine, odnosno četvrte, kad je fondacija nastala, nikada nijednoj vladi nije palo na pamet da da jedan dinar za tu fondaciju. Nego je se nalazila sama od donatora, a onda od 2016. godine na predlog tada premijera, sada predsednika Vučića, Fondacija Zoran Đinđić ima 100.000 evra godišnje iz budžeta za finansiranje svog rada, dobijala je novac iz Beograda, pretpostavljam će to biti u budžetu za sledeću godinu, i na taj način smo pokazali koliko smo odgovorni prema fondacijama, a koliko neki drugi kad su bili u prilici nisu se čak ni setili da finansiraju fondaciju koja čuva lik i sećanje na lik i delo čoveka za koga se pozivaju, a koga inače nikada u životu videli nisu. Hvala. I ministarka Vujović. Poštovani narodni poslanici, moram samo da razjasnim još jednom i da vas uputim vezano za izgradnju regionalnih centara za upravljanje čvrstim otpadom širom Srbije, dakle, naročito kada je pomenut regionalni centar, odnosno deponija u Valjevu. Dakle, kao što je svima poznato, potpisali smo sporazum, dakle, kreditnu liniju 150 miliona evra zajedno sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i Francuskom razvojnom agencijom upravo za tu namenu, i svakako kada krene izgradnja ovih centara i kada se izgrade, to će se značajno u dobroj meri promeniti slika Srbije ekološka nabolje. Dakle, vezano za Valjevo, Kolubara, Kalenić, ona je obuhvaćena prvom fazom, dakle od četiri regionalne deponije, i najspremnija je. Ja ovde imam i tabele tačno po dinamici kako šta ide, dakle dobijena je građevinska dozvola, i ono što je važno da tenderisanje za ovu deponiju kreće već u januaru mesecu, dakle 2023. godine. Očekujemo izbor izvođača negde do aprila i tada kreću radovi. Kada govorimo o Koceljevi, svakako jedna od 11 opština, a sada priključujemo još i 4, dakle 15 opština koje će gravitirati regionalnom centru u Valjevu, to je svakako i najveći regionalni centar, 500.000 građana će koristiti taj regionalni centar. Dakle, u Koceljevi se gradi transfer stanica i u svakoj od ovih pomenutih opština će biti već prateća infrastruktura koja je neophodna kako bi ovaj regionalni centar radio u punom kapacitetu. Dakle, 11 plus 4 opštine, uključujući naravno i Koceljevu da je tu, a mi imamo svakako saradnju sa vašom jedinicom lokalne samouprave i molim vas da se javite sledeće godine na konkurse upravo za čišćenje smetlišta, jer to će svakako i značiti kada budemo imali taj otpad gde da odnesemo.
i da upravljamo sa njim na najbolji mogući način. Kada govorimo o regionalnim centrima, moram da kažem da je sledeći nakon Valjeva spreman i Pirot, pošto se ovde puno pominjao i taj deo Srbije. Dakle, Pirotski regionalni centar je najspremniji, takođe nakon Kalenića, i očekujemo takođe tenderisanje uskoro, odnosno izbor izvođača radova. Sve su u pitanju međunarodni tenderi, dakle po svim evropskim standardima će biti ti regionalni centri građeni, nakon toga Užice, Nova Varoš, Sombor, Sremska Mitrovica. Mi već i radimo, kada govorimo o upravljanju čvrstim otpadom, intenzivno na tome, pre svega i na zatvaranju deponije, što imamo u budžetu za 2023. godinu već značajna sredstva odvojena kako bi se zatvarale deponije i rekultivisale i sanirale na prostorima gde više neće biti nesanitarno odlagan otpad. Takođe imamo još veća sredstva za uklanjanje divljih deponija, takođe i za kamere na tim lokacijama kako bi te lokacije sačuvale čistim. Govorili ste i vezano za opremu, da, kamioni, smećari i kante i kontejneri, to je ono što Ministarstvo zaštite životne sredine deli, odnosno daje na korišćenje jedinicama lokalnih samouprava po kriterijumu u odnosu na razvijenost opština. I svakako ono što je važno kada govorim o programu čvrstog otpada u Srbiji jeste i program cirkularne ekonomije koji je pre nekoliko dana usvojen na vladi, koji će nam tačno dati put kako da od otpada dobijamo drugu upotrebnu vrednost, što je svakako cilj, pre svega da građani primarnu separaciju vrše kako bi mogli da iskoristimo na najbolji mogući način taj otpad. Takođe, kada govorimo o upravljanju čvrstim otpadom, planirano je za sledeću godinu izgradnja transfer stanica. Trenutno se grade dve transfer stanice u Srbiji iz budžeta Ministarstva zaštite životne sredine. To je u Novoj Varoši transfer stanica, u Petrovcu na Mlavi, i sledeće godine će biti građena u Smederevu. Dakle, početak izgradnje transfer stanice. I takođe, važno da napomenem, čitava linija separacije za deponiju u Pančevu, linija separacije za otpad, dakle, nakon toga, odnosno paralelno sa tim u okviru projekta u saradnji sa Evropskom unijom, upravo i delimo adekvatnu opremu u 17 opština širom Srbije. Tako da hvala vam na pitanju vezano za, odnosno na sugestiji, vezano za upravljanje čvrstim otpadom u Srbiji, i ono što su važne vesti jeste da Valjevska deponija kreće sa realizacijom taj projekat kao i najveći i najizazovniji za ovo ministarstvo, a mogu reći i čitavu zemlju kada govorimo o upravljanju čvrstim otpadom. Hvala. Po kom osnovu? Demokratsku stranku niko pominjao nije. A vi? Ne. Niko nije pominjao ni vas, niti jednu, niti drugu stranku. Sledeći prijavljeni po listi je Nebojša Novaković. Prijavite se samo. Izvolite. Zahvaljujem se, gospodine predsedniče. Taman kad sam hteo da pohvalim danas Sinišu Malog, evo on sad nije prisutan, ja verujem da mi danas raspravljamo o njegovom autorskom budžetu, i sve što imam da pohvalim kod njega jeste da ovaj put zaista verujem da on jeste autor. Znamo da je to kod njega često sporno i diskutabilno, ali ovaj budžet jeste on napisao. Iz budžeta zjapi 10 milijardi evra manjka, i premijerka je juče rekla da treba opozicija da ima razumevanja, desila se COVID kriza, desio se rat na tlu Evrope, u Ukrajini. A samo mi nije jasno zašto nam ekonomska situacija u Srbiji onda izgleda kao da je, ne daj Bože, rat se desio u Srbiji, a ne u Ukrajini. Pre će se oni tamo oporaviti od toga nego mi od budžeta Siniše Malog. Nije uvezena kriza, gospodo ministri, Grčić Milenko. On je vaš autohtoni proizvod. On je štetniji bio po energetski sistem nego svaka bomba u ratu koja padne u Ukrajini. U tome je problem. To su vaši kadrovi koji su propastili energetiku za narednih 10 godina. Ovde je prisutna i guvernerka.
Apsurd potpuni se dešava u monetarnoj politici. Dinar je slabiji u odnosu na sve. Za 1000 dinara možete da kupite upola manje svega nego u odnosu na prošlu godinu, samo je jači u odnosu na evro. Dinar je slabiji od cene hleba, ali je jači od evra za 6,5%. Dinar je slabiji od cene mleka za 150%, ali je jači od cene evra. Pa neće biti ono, gospoda, da je juče bilo ako nemate hleba, jedite kolače. Ovde će biti ako nemate hleba, kupujte evre. To je vaša politika i vi to ne znate da objasnite. Vlada svaka bi trebala da padne za ono što smo juče čuli od premijerke Brnabić. Rekla je da je nezavisno sudstvo krivo zato što je država platila najveće penale i kazne ikada u istoriji. Dakle, te penale i kazne jesu najveće ikada u istoriji pod vašim vodstvom vlade i to je bacanje novca građana. I trebali ste samo još da dopunite jednu stvar. Nema ovde nezavisnog sudstva i kada bi ga bilo, ono ne bi bilo krivo za tu situaciju, bili bi krivi vaši nesposobni kadrovi. Jer ti kadrovi su upravo doprineli tome da samo jedna firma dobija spor protiv države, ta jedna firma se zove Mera Invest i ona od države Srbije će da naplati 50 miliona evra. Znate li ko je vlasnik te firme? Pa Miroslav Mišković. I on vas je tužio zbog hapšenja koje je trebalo da bi njegov šef mogao da nabaci sebi imidž srpskog Eliot Nessa. Eto koliko košta propaganda, sad imamo i dokazano koliko košta popularnost Aleksandra Vučića. Na kraju, želim da vas pitam šta je sa rezultatima popisa, gospodo, popis stanovništva. Gde su prve deskriptivne analize? Šta krijete? Gde je zapelo? Gde su problemi u raju? Gde su ti sretni i prosperitetni ljudi? Gde su vam oni mladi što ih čašćavate onim novcem iz helihoptera što pada malo pre, a malo posle izbora? Gde su ti kojima na silu objašnjavate kako im je dobro ovde u ovoj zemlji? Nema i, gospodo ministri, neće da budu statisti u onome što im vi prodajete kao životni standard. Neće da budu ikebana u vašim fancy biografijama, gospodo ministri. Popis će pokazati da nas ima sve manje, pokazat će i da ti ljudi kojih ima sve manje, da svako od njih ima sve manje, osim vas, naravno. A vi pravite stadion, gospodo, uživajte, ostaće jedino da Aleksandar Vučić može na njemu da se obraća, neće tu biti niko da gleda, niko da igra, prave navijače ste odavno oterali sa tribina, jer ste tamo klanove ubacili. Hvala. Pravo na repliku, izvolite. Pa dobro, imali smo jutros performans u korist jednog tajkuna, ono koga su stvorili od videokluba do najbogatijeg, verovatno, Srbina ikad, a onaj ko ne zna o kome se radi i ko je Dragan Šolak, ima i tu među vama neki koje može da pita. Neki su nedavno i na nekim televizijama pričali o tome kakve probleme imaju s tim čovekom i na njegovim televizijama, u njegovim medijima, koliko su to slobodni mediji, kako vi kažete, i šta radi u golf klubu i kako se tamo ponaša. Pa proverite u svojim redovima o kakvom se liku radi. Ali očigledno prva ljubav zaborava nema, pa se i Mišković mora da se ne naljuti Mišković, da ga nisu branili, da ipak pokažu neku reč, da kažu nešto o njemu, da kažu neku lepu, ne bili na taj način zavredili njegovu pažnju, jer eto, ako bude zaradio tih niotkuda 50 miliona evra, kako kažu, možda se nešto nađe i za njih. Rejting Aleksandra Vučića određuje narod u Srbiji. Kao što rejting vaš određuje narod u Srbiji. Rejting Aleksandra Vučića je danas preko 50%. Rejting vaš je na nivou 1,2%. Ima više nevažećih listića nego glasova za vas. I sad vi nama držite predavanje i objašnjavate nam kako bi vi želeli da se radi ovo ili ono. Vi ste imali priliku da pokažete šta znate i u Vojvodini i ovde u Beogradu na nivou cele Republike i narod više ne želi da vas gleda. Ne razmišlja o vama kao političkoj opciji. Vi ne postojite u interesovanju naroda. Postoje nevažeći listići, a vi ne. E, kada pobedite nevažeće listiće na nekim narednim izborima, izađete sami sa svojom liderkom, ovim što viče da treba da ustanem kad mu ime spomenem, ne znam nija koliko, jer on u svojim očima mnogo vredi, jedino što to niko ne primećuje osim njega samog,
Pa ni u njegovoj stranci to ne misle što on misli o sebi. Kad pobedite nevažeće listiće, onda možete da pričate o tome kako mislite Srbiju da uređujete. Ćuto, sad je već dovoljno, polako sa Rubin radi, ali ne mora toliko. Polako. Hvala vam. Reč ima guverner Narodne banke Srbije, gospođa Tabaković. A ostale molim poštovani da ne vidite. Građani Srbije, poštovani poslanici, kolege ministri, ja ću vrlo kratko da odgovorim poslaniku. Na vašu žalost, vaši utisci i vaša mera vrednosti dinara, odnosa prema evru, stranih direktnih investicija, deviznih rezervi, stabilnosti u Srbiji su samo vaša i samo lična mera. Priznati standardi i kriterijumi kojih se pridržava i Međunarodni monetarni fond i Eurostat i investitori u Srbiji, ali i oni koji osjećaju da je ta tačka stabilnosti domaće valute tačka u kojoj se spajaju interesi svih i štediše i korisnika kredita i države i ulagača, mera predvidivosti i ulaganja. I ja mogu vama samo da ponovim da je ta stabilnost ne prirodna pojava, nego rezultat napornog rada i koordinisanog rada vlade i Narodne banke Srbije i svih institucija u Srbiji, a da vi u njoj uživate kao u prirodnom dobru, kao u lepom vremenu, kada vam ne trebaju nikakvi zaštitni kišobrani, dok ova država brine o tome da novac vredi o najviše moguće, čak i u uslovima grčke krize, COVID-19, energetske krize i uzalud se vi trudite da teret uvezene inflacije koju čini preko 2/3 inflacije prenesete na jednog čoveka, na onog koje ne bih da kvalifikujem kakva vaša fascinacija, ali brojke o kojima ja govorim, koje su javno dostupne, koje se nikad nisu promenile, su na primer da je sa krajem novembra u Srbiji pristiglo 3 milijarde i 943 miliona evra stranih direktnih investicija. Ne od prodaje, na primer, Maksija u 2011. godini, gde je porez plaćen ne u državi Srbiji. Možda ima veze sa onim što ste vi pominjali. Pa kad mi pomenete strane direktne investicije ili domaće, izvinite, a koja je razlika da li je domaći ulagač ili strani ako neko odluči da plaća porez i da ulaže registrujući firmu u inostranstvu? Da, zakonito je. Ali se postavlja pitanje gde je razlika između stranog direktnog i domaćeg ulagača. Znači, činjenica je da priliv stranih direktnih investicija koji je od 2014. posle tih reformi od iznosa preko 2 milijarde i 100 dostigao iznose do 4 milijarde evra godišnje, to je taj broj zaposlenih o kojem je govorio gospodin Nikola Selaković, i o finansiranju i zdravstva i penzionog osiguranja i bolnica i svega ostalog. To su ta otvorena radna mesta od kojih porezi i doprinosi idu za finansiranje onog što se zove država i njena dužnost da obezbedi sigurnost ugovora, pa čak i da plaća po namerno biranim arbitražama sporove koji će se danas plaćati, kao što je ova vlast nasledila da od 2012. kad sam ja postala guverner, u avgustu mesecu 5 godina otplaćuje aranžman finansijski sa Međunarodnim monetarnim fondom, kada su svi pokazatelji bili negativni, kada su potrošene devizne rezerve na očuvanje vrednosti evra, koji je izgubio 33% vrednosti. 5 godina smo otplaćivali novac od tog aranžmana. Od tada, od 2014. godine,
Republika Srbija je imala aranžmane sa Međunarodnim monetarnim fondom i nije povukla ni jedan jedini dinar, odnosno dolar ili bilo koliko da se zadužila. Ali je imala ono što juče nazva predsednica vlade, taj dupli par očiju, odnosno overu koja mnogim investitorima služi kao procena vrednosti Srbije kao poželjnog mesta za ulaganje. I zašto namerno ističem samo strane direktne investicije u kontekstu stabilnosti? Zato što su one krajnje ishodište svega onog što radimo. Taj novac koji u Srbiju dolazi da bi se otvarala nova radna mesta, da bi neko imao dostojanstven život, zarađivao radom i bio ponosan što svoje deci obezbeđuje egzistenciju svojim radom. I najviše smo uradili da Srbiju prikažemo mestom koje je dobrodošlo za ulaganje svih onih koji žele da sa Srbijom sarađuju, gde to nije jednosmeran odnos, gde poštujemo profite koji se zarade, nemamo ograničenja da iznose osim kada, na primer, banke do 10% svoga kapitala žele da iznesu kao profit, moraju da dobiju odobrenje Narodne banke Srbije da ne bi ugrozile svoju kapitalnu adekvatnost. Znači, kad razgovarate o nekim stvarima i pominjete nešto, nije dovoljno da iznosite opise, atribute, kvalifikacije. Jednu je lepu stvar rekla gospođa Vida Ognjenović pre neki dan, ostala mi je kao upitna. Slika je pobedila reč. Možda jeste, možda nije, zavisi kako ko gleda. Ali utisci vaši, lični, ne mogu da pobede činjenice. Činjenice da je ovo drugačija Srbija, Srbija koja ima mnogobrojne investitore, koja je kroz krize u kojima se nalazila i ona i zemlju u okruženju mnogo lakše prošla zato što je bila spremna za to. Guverner koga prozivate, to sam ja, je obezbedila 5 milijardi bafera za krizu koja je došla da bi mogla da odgovori i održi stabilnost. Da bi mi mogli danas da sedimo u toplim prostorijama i da bi mogli zajedno sa Ministarstvom financijama i energetskim kompanijama da obezbedimo tu vrstu sigurnosti. Ja koja sve vreme gledam u telefon dok govorim i danas kupujem evre da bih obezbedila tu stabilnost i neto efekat te stabilnosti u 2022. godini je preko 500 miliona evra više kupljenih nego uloženih u stabilnost evra o kojem govorite. Ta stabilnost se jedino tako meri kao što, evo iskoristit ću priliku i da kažem, juče neko pominjao metodologiju, izvinite, Srbija ne menja metodologije ni o radnoj snazi, ni o merenju javnog duga, ni o BDP-u, to su međunarodno priznate metodologije. BPM 5, BPM 6, da vas ne opterećujem detaljima, koje se, kao i kod svih zemalja, na svakih 5 godina usklađuju prema međunarodnim standardima, jer nismo autistična i zatvorena zemlja, izolovano ostrvo, i sledeća izmena metodologije merenja brutodruštvenog proizvoda će ići 2024. Poslednja je bila 2019. Ali se metodologija javnog duga neće menjati. Najmanje će promena biti tu i u svakom trenutku smo spremni da vam odgovorimo prosečnoj ceni tog duga, koliko je su kamate na taj dug smanjene i da vam kažem, apsolutni iznos javnog duga će se uvećavati. I to nije problem. Zato što će se uvećavati i bruto društveni proizvod, jer je to jedina mera gde sagledavamo javni dug u odnosu na bruto društveni proizvod. Jedna Češka bi po iznosu apsolutnog duga bila u 3 puta goroj poziciji od Srbije, a nije.
Nije, zato što ima veći društveni proizvod. I Srbija ima društveni proizvod i trudi se da taj društveni proizvod bude toliko veliki da može da podnese zaduženost za kapitalne investicije. Kao i svaki čovek, to je juče gospodin Jovanov objašnjavao, kada se zadužuje, on kaže, nije sve jedno da li imate dug ili ratu za kredit od 200 evra, a da je nevažno variabilna ili fiksna kamata, koja je kamata, kolika vam je plata, da li vam se plata povećava ili ne. Znači, nije sve u životu crno-belo, niti se ove stvari mogu razmatrati tako, možda sam ja glasna jer sam energična kad govorim, ali izričući neke parole ili kvalifikacije. Ekonomija je u jednom delu sociologija, zbog čega ja pozivam na odmerenost kada govorite galopirajuća inflacija, što je potpuno netačno. Kada čak i neke fizičke termine, termine iz fizike, ne fizičke termine, upotrebljavate za inflaciju koji se ne upotrebljavaju, ali kada je i danas u Srbiji ona bazna inflacija na koju mere monetarne politike mogu da utiču, niža od zemalja u okruženju. I danas kada svako od nas mora, ako brinete za građane, vi ćete voditi računa i koji termin upotrebljavate kada govorite o inflaciji. Kao što ja otvoreno i javno kažem, sve inspekcije moraju da povedu računa da li je ugrađivanje sa maržom i onih posrednika između proizvođača do kupca zaista opravdan. Kao što smo radili sa menjačnicama, radimo i dalje, kada ste u predizbornim okolnostima mogli da vidite naslove, redovi, samo što slike nisu bile aktuelne, redovi ispred menjačnica, pa nema efektive, pa tako dalje. Znate i sami da je sve to bilo sanirano samo jednim pozivom svima vama da odete u banku i podignute gotovinu koliko god želite. Niko nije bio ograničen time. U vreme COVID-a niko nas nije pitao kada je sav saobraćaj bio stao. Kako smo se to snašli da obezbedimo dovoljnu količinu efektive, znači novca u kešu, da niko nema strah od toga da li može da podigne svoju ušteđevinu. Znači, vodite računa, ako mislite dobro građanima Srbije, da usidrena inflaciona očekivanja, a to je poverenje u mere ekonomske politike, mere vlade, mere Narodne banke, moraju da se obezbede istinitim informacijama, nestvaranjem panike. Panika nikada i nigde nije dobar saveznik. Ako mislite dobro svojim građanima, ne tražim ni da verujete meni na reč, ne tražim ni da na bilo koji način govorite pozitivno o meni ili onom što radim, ali ne možete da osporite rezultate stabilnosti ostvarene u 10 godina koje vrlo često želite da nazovete trenutkom ili iluzijom. Tako, poštovani gospodine poslaniče, još jednom da vam kažem, vaša mera vrednosti dinara, odnosa prema evru i svega ostalog je vaš lični utisak, a ne činjenice. Izvinjavam se ako sam bila malo duža. Samo da kažem, Dragani Rakić, pošto je opet vikala da govore drugi. Sledeći put, kada to budete uradili, ja ću da vam izreknem opomenu. Imajte to u vidu. Želite već sad, a ne želite. Povreda poslovnika. Gospodine predsedavajući, član 104, ali prethodno da jednu stvar ako možemo raščistimo, kad me pozovu Ćuta, da li imam pravo na repliku ili ne? Da znam, samo da ne gubim vreme i vaše i svih nas i moje. Ako možete mi odgovorite, dakle, kad me neko prozove Ćuta, da li to znači da stičem pravo na repliku? Dobro, ako je to bilo vaše jedino pitanje, saglasan sam, ne treba da gubite vreme ni svoje ni tuđe. Da li imam pravo na repliku, ako ne, tražim povredu poslovnika, član 104. To sam već čuo, da to ste sad rekli. Pretpostavljam da ste hteli da reagujete zato što je pomenut Rubin, ali ne možete po tom osnovu da dobijate repliku. To ne može. A vi ste vidoviti, gospodine.
Treba li Skupština da se izjasni? Ne treba? Dobro. Pošto nema osnova za replike. Zagorka Aleksić, u sistemu je. Izvolite. Predsedavajući, uvaženi članovi vlade, poštovane koleginice i kolege, mi iz poslaničke grupe Jedinstvena Srbija slažemo se sa predlagačem da je ovaj budžet razvojni, da je ovaj budžet štedljiv i smatramo da su svi budžetski programi doneti vrlo promišljeno i u najboljem javnom interesu. Ja bih pomenula i zakon o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu i šta je važno. Njegovo donošenje donosi novi niz fiskalnih pravila koje će biti novi mehanizam zaštite i kontrole javnih finansija. Mi imamo fiskalnu stabilnost i to je situacija koja traje već izvesno vreme i koju treba održavati. Što se tiče budžeta za narednu godinu, napravljen je jedan vrlo, da kažemo, održiv sistem ravnomernih ulaganja i to prema svim društvenim sektorima. Juče ste imali prilike da čujete konkretne predloge koje je naš predsednik, gospodin Marković, izneo, a u vezi su sa poljoprivredom i mislimo da je delegirao jednu veoma važnu temu. A ta tema se tiče većih ulaganja i većih podsticaja u proizvodnju domaćeg mesa, čime ćemo u budućnosti, nadamo se, i ograničiti i smanjiti uvoz mesa. Vi znate da će Jedinstvena Srbija uvek podržati veća ulaganja u poljoprivredu i mi to ovim budžetom imamo. Smatramo da država treba i da nastavi da pomaže, da podstiče razvoj malih i mikro poljoprivrednih gazdinstava. Osim nikada većih ulaganja u kapitalne investicije, evidentno je da se ovim budžetom stavlja i akcenat na socijalna davanja, tu su i brojna ulaganja u zdravstveni sistem i to smatramo vrlo važno. Budžet takođe predviđa i ulaganja u domaću privredu, podsticaje i za mala i srednja preduzeća, čiju važnost mi iz Jedinstvene Srbije stalno ističemo. Mi u ovoj vladi imamo i ministra prvi put, gospodina Bastu, koji ima i ideje i spremnost za reformisanje privrednog sektora. Takođe, prepoznao je žensko preduzetništvo kao jednu razvojnu šansu i na samom početku svoga rada je istakao da će se zalagati da se izjednače uslovi za domaće i strane investitore. Kao jedno od najvažnijih rešenja, naravno, izdvajamo i povećanje plata, kao i povećanje minimalne zarade. U danu za glasanje naša poslanička grupa će podržati i predlog zakona o budžetu i sve ostale zakonske predloge. Hvala vam. Hvala. Sledeći prijavljeni je Siniša Kovačević. Gospođe i gospodo, dozvolite mi da se obratim lično gospodinu Vesiću. Uvaženi gospodine Vesiću, molio bih vas samo za malo koncentracije, budući da ovde nema premijera, nema ministra finansija, nema gospođe ministarke kulture, a znam vrlo dobro vašu respektabilnu prošlost kad je teatar amaterski u pitanju i to da se krećete kroz literaturu. Najlepše vas molim da, dakle, zahvaljujući svojoj inteligenciji i nadam se dobrim namerama, ovo što ću ja sad reći, prenesete nekome od ovih koji su danas odsutni. Ovo, dakle, govorim bez imalo ironije i bez imalo cinizma. Nadam se da bi se cinizam, da sam imao nameru da ga imam, osetio i ironija takođe. Dakle, gospođe i gospodo, koju god metodologiju da koristite, da li je to 5 ili 8 promila koje ste po budžetu predvidjeli za kulturu, uvredljivi su i za vas, i za samu kulturu, i za ljude koji se njome bave. Kultura ima nameru da migrira i ode zauvek iz ove zemlje, nemojte da joj to dozvolimo. Samo nekoliko rečenica o konceptu ovog budžeta i prioritetima jednog vremena i ljudima koji su ga kreirali. U kući obešenog se ne govori o užetu, za praznim stolom se pred gladnom decom izbegava razgovor o prasetini. Ali budućnosti radi neka ostane i ovih nekoliko rečenica. U sve hendikepe koje je donelo, ovo vreme ima i neke komparativne prednosti. Jedna od njih je da savršeno dobro pamti. Bilo je vremena koja su se mogla prekomponovati, mogle su se ukrasti i prepevati tuđe pesme, falsifikovati i izmisliti događaji kada su izmet koji je bacan na nekoga, krvavi ispljuvci kojima je neko obasipan,
mogli biti zabašureni ili uklonjeni kada ste tragajući za nečijim rečenicama morali provoditi sate po arhivima i bili srećni ako ih pronađete. Sada srećom nije tako, jedan klik i sve je tu. Dakle, ima li smisla u ovom trenutku govoriti o operi? O toj savršenoj umetnosti koja spaja sve prethodne, arhitekturu, likovne umetnosti, literaturu, muziku. Izbjegao bih ovaj diskurs da u budžetu predviđenom za narednu godinu nije ubačena jedna potpuno apsurdna Beketovska stavka, nacionalni stadion. A ima smisla i zbog toga što među poslanicima koji tvore vlast sede i dve operske pevačice, na koncu među vama sede i ljudi koji se umetnošću bave u vidu zanata, tim hlebom školuju decu, hrane porodice. Ima među vama i onih koje sam sretao na sajmu knjiga, u pozorištima, na koncertima. Beograd je, poštovane dame i gospodo, jedina evropska prestonica koja nema zgradu opere. Imaju je i Tirana i Kišinjev, ima ljude koji se na vrhunski način bave ovom božanskom umetnošću kao podstanari u zgradi Narodnog pozorišta, koje je knez Mihajlo gradi sa sasvom drugom namenom kada Beograd ima jedva desetak hiljada stanovnika. Taj višedecenijski, moglo bi se reći jednovekovni podstanarski status je jednako ponižavajući i za dramski ansambl i za članove opere. Neuslovna scena koja se deli sa ansamblom drame bez mogućnosti kontinuiranog repertoarskog igranja, sa nemogućnošću postavljanja ambicioznih projekata, sa gotovo stalnom potragom za kartom više. Naravno, kada govorim o operi, mislim tu i na odličan ansambl baleta. Pola riba, pola devojka. Ni operski, ni dramski teatar, pritom se u našoj zemlji, na razdaljini od 70 kilometara, naravno da govorim o Novom Sadu i o Beogradu, u dve visokoškolske umetničke institucije školuju mladi umetnici, dirigenti, pevači, instrumentalisti. Kad se školovanje privede kraju, diploma i instrument pod mišku, doduše sa klavirom i harfom, to ide malo teže, ali to će ih sačekati tamo kad polože audiciju, a polože je uvek jer su jako daroviti i dobro školovani, pa u beli, beli, beli svet. Od Toronta preko Kelna do Sidneja i Wellingtona. Postoji idealna lokacija za zgradu opere, prazan prostor na Trgu Republike, tako bi se dobila i savršena ambijentalna i funkcionalna i arhitektonska i kulturna celina. Ajmo sad na stadion. Preko 500 miliona evra sa izvesnim budućim korekcijama. Dame i gospodo, taj nacionalni stadion koristit će se za 4 kvalifikacione utakmice nacionalnog tima, 2 pripremne prijateljske, za finale nacionalnog kupa i 2 velika koncerta. Ende, plus proslava predsednikovog rođendana, naravno u državama koje ga slave. Ukupno 9 termina godišnje za preko pola milijarde evra. Dajte od tog novca po 50 miliona evra Zvezdi i Partizanu da srede svoje stadione, imat ćete 2 dobra stadiona. Pritom ste i ovaj novi planirali na vodoizvorištu kao da tragate za pijaćom vodom koju treba upropastiti, a po projektu koji je izašao u javnost, fasada tog stadiona treba da bude od prirodne vegetacije, ne preveliki estetski ugođaj, ogroman zalivni sistem, lišće koje opada, mnogo zaposlenih na održavanju, insekti, ptice, izmet. I uvek se zbog neumoljivosti klimatskih promjena osuši južna i zapadna strana. Dakle, odustanite od tog preduzeća. Nepotrebno je u ovom trenutku, napravite operu i ono što ostane prebacite Ministarstvu kulture. Tako će više knjiga otići u biblioteke, više dece će ići na folklor, u amaterska pozorišta, u pozorišta, na koncerte. Biće manje izvađenih slezina, manje poniženih profesora, manje prebijenih vršnjaka, manje samoubistava, manje droge. Tako će 3000 slobodnih umetnika
izaći iz zone gladi i siromaštva. Nekako su mi draži oni mladi ljudi koji vreme provode u biblioteci od onih koji se formiraju na stadionskim šipkama. Mada je najbolje kad se te dve stvari kombinuju sa još nekim. Ovako, ovo liči na porodicu u kojoj pater familias kad primi platu ne kupi ogrev i udžbenike, ne napuni frižider, nego kupi električni trotinet. I svi zadovoljni. Viču bravo tata, jer naš tata je silno želeo taj trotinet. Pa hajde da malo gladucnemo i da u cipele stavimo karton, neka đon bude tanak, samo neka tata bude srećan, kad je tati lepo kad vozi trotinet. Gospodo ministre, gospodine ministre financija, možete li da mi pomognete, uvaženi predsedniče? Pa ako insistirate da vam kažem da direktno obraćanje nije dozvoljeno, evo rekao sam vam, to bi trebalo da znate i vi bez mene. Ja bih vam bio vrlo zahvalan, imao sam jednu dobronamernu rečenicu koju sam hteo da uputim lično gospodinu ministru, a vidite, bio potpuno ignorisan. Dakle, uvaženi gospodine ministre financija, jedino tako možete biti upamćeni. Kao i knez Mihajlo, vreme se pamti po Bori Stankoviću, po Nušiću, po Michelangelu, Da Vinciju, po Dostojevskom i Dickensu. Ni njihovi sunarodnici ne znaju ko je bio na vlasti u danima kad su stvarali, kad je Fellini snimao Amarcord ili Lubarda naslikao Kosovski boj. Treba malo hrabrosti, malo zdravog razuma i pred vama je crven tepih za ulazak u istoriju. Vas, gospodine Vesiću, oslobađam odgovornosti koje su nas molili na početku. Hvala. Sledeći prijavljeni, Marijan Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, to sa prasetinom i sa gladnima sam razumeo. Ali prethodni govornik je umeo da podrigiva pred gladnima. Koga ne poznaje, mogao bi da proceni ovu njegovu kritiku kao dobronamernu. Kao čoveka koji se zalaže za kulturu, za umetnost i tako dalje. Ali gle čuda, u vreme kad je podrigivao pred gladnima, kada je otpušteno 500.000 ljudi, mogao je makar da sačuva kulturu, umetnost i tako dalje. Najvredniji eksponati, ne ovite dobacivati, koji su vredni za umetnost i kulturu ovog naroda, nalazili su u Narodnom muzeju. E baš za vreme kada je prethodni govornik podrigivao pred gladnima i kada je prodato sve što je, nije bilo prikucano u zemlju, kada je u grabizaciji i privatizacija kompletna društvena imovina, pa i deo državne, prodato za 6,5 milijardi, kada je proćerdano 4,5 milijarde donatorske podrške, kada je proćerdano 5 milijardi elbeše koje nam oprostio londonski i parijski klub, pa su oni vrlo brzo nadoknadili to što smo bili smanjili dug pa ga ponovo uvećali, pa kažu kako u njihovo vreme dug nije bio uvećan, zaboravili 6,5 milijardi od privatizacije, zaboravili 4,5 milijarde od donatorske podrške, zaboravili 5 milijardi oprosta od parijskog londonskog kluba, što je negde suma od 17 milijardi, pa na onih 17, znači njihov dug je u stvari bio 34, a ne 17 koji smo zatekli. U to vreme Narodni muzej bio zatvoren. Eto, otvorila je ova vlast koja je uposlila tih 400.000-500.000 ljudi koji su ostali bez posla, koja je uvećala dva puta plate, koja je uvećala dva puta izvoz, koja je 10 godina, ovo je 11. godina, održala kursa, da pri tome nisu smanjene devizne i zlatne rezerve, nego naprotiv čak su uvećane. Da smo veštački čuvali kurs, verovatno bi te devizne rezerve nestale, koje su dva puta uvećane
u vreme kada se, jel, to podrigivalo pred gladnima, kako je prethodni govornik hteo da ostavi utisak o gladi. Dakle, Muzej savremene umetnosti je takođe otvorila ova vlast, a gle čuda, 2007. godine je vladao ko? Ovi što su podrigivali pred gladnima i otpuštali sve red. Dakle, dok su oni podrigivali, ljudi su ostali bez posla, bez plate, a kamoli bez prasetine, bez umetnosti, bez prava da uđu u Narodni muzej i da vide najvrednije eksponate. I danas oni koji su sve to tada učinili ili nisu učinili da zaštite Narodni muzej, Muzej savremene umetnosti, kulture i tako dalje, danas izađu sa srceparajućim pričama, eto kako ova vlast ne posvećuje dovoljno pažnje kulturi. Samo da smo otvorili Narodni muzej ponovo, ja mislim da smo zaslužili već da se podigne taj, odnosno da se stavi taj crveni tepih i da se podigne nekim ljudima spomenik za život. Dame i gospodo narodni poslanici, to mi bila nije namera, nego na dnevnom redu su i sudije. Dakle, ja ću da tražim da se posebno izjasnimo, gospodine Orliću, tražim da se posebno izjasnimo o sudiji Viktorija Mađarević-Čičulić, Osnovni sud u Šapcu, na to ima pravo, i s tim u vezi da kažem da se ja bojim da od vladavine prava nas, za vladavinu prava nas sprečava u stvari vladavina sudija. Čast većini sudija, ali pojedini se ponašaju kao opozicioni lideri i predstavnici opozicionih političkih stranaka. Oni su nezavisni od ove vlasti, ali izgleda da od bivše nisu. Ja sam osetio na sopstvenoj koži, ali to neću komentarisati. Dakle, moj utisak je da oni umesto vladavine prava prave vladavinu sudija, a mnogi od njih su vezani itekako za stranke bivšeg režima. Dame i gospodo narodni poslanici, na Odboru za poljoprivredu sam čuo takođe kritike, ali doduše samo od pojedinih narodnih poslanika, i s tim u vezi hoću da kažem i da zahvalim svim članovima odbora i narodnim poslanicima koji su od 2012. do sadašnjeg budžeta, jel, za 2023. permanentno podizali nivo podsticaja u poljoprivredi. Sa 19,9 milijardi iz vremena kad se podrigivalo pred gladnima, došli smo do sume od 68,5 milijardi podsticaja i vrednost agrarnog budžeta je 79, a vrednost njihovog budžeta Ministarstva poljoprivrede i trgovine zajedno je bio 44 milijarde. Dakle, 3,5 puta smo uvećali nivo podsticaja i čuli smo kritike vezano za hektar. Da je to onda bilo 12.000, a da je sada to 9.000. I uhapšeni ministar. Samo da im napomenem da u njihovo vreme nije bilo podsticaja po grlu, nije bilo podsticaja po sadnici, nije bilo podsticaja za mehanizaciju. Prema tome, danas podsticaji nisu 9.000, već 84.000. U Evropi je poznato da svaki hektar u Evropskoj uniji, na svakom hektaru imate jedno uslovno grlo. U situaciji da mi uparimo jedan hektar i uslovno grlo, što bi bilo ravno proseku u Evropskoj uniji, mi bi imali podsticaj od 84.000 dinara po hektaru. Premija za mleko je 10 do 15 dinara, jedna krava da 5.000 litara mleka dnevno, što znači da je to 50.000 dinara i sama krava dobija podsticaj, za kravu se isplaćuje podsticaj od 25.000 dinara. To je 75.000 dinara i onih 9, to je 84.000, pod uslovom da uradimo ono što farmeri rade u Evropskoj uniji. Dakle, tamo je negde po hektaru nivo najviše 500 evra. Ukoliko mi spojimo jedan hektar sa uslovnim grlom, podsticaje su onda 84.000 dinara. Takođe, dame i gospodo narodni poslanici, zašto nema više para u budžetu? Danas smo videli određene transparente kojima se želi kazati kako je mrak u medijima. Dakle, nije mrak u medijima. Mrak je u određenim mozgovima. Danas sam video čak i pripadnike stranoplaćeničkih organizacija kako drže te transparente. To sam video svojim očima i nisam mogao da verujem. Video sam i
poslugu od čuvenog Vuka Muratage potomka i video sam u Briselu kako govori o neslobodi medija u Srbiji i gle čuda, neslobodni su mediji United Group. Gle čuda. Kad malo pogledate, United Grupa registrovana u Holandiji, United Media u Luksemburgu, kanali, 30 kanala, tog Šolaka koji ovde ima, da tako kažem, seljački neku svoju pešadiju, svi mediji su registrovani u Luksemburgu. Kako se onda to oni bore za slobodu Šolakovih medija u Srbiji, kada oni tvrde da mi samo reemitujemo, da se ovde samo reemituje program, a da se on početno emituje u Luksemburgu, gde su te televizije i registrovane. Zahvaljujući tome što navodno reemituju program, ovde ne plaćaju porez i nisu iskazani u budžetskim prihodima, čak ti televizijski kanali nemaju ni PIB. A gle čuda, ovi koji su zastupljeni u njegovim medijima, da se međusobno podržavaju, neregistrovane političke stranke, koje primaju novac iz inostranstva, suprotno članu 12 zakona o političkim aktivnostima. Dakle, lažni ekolozi, razne ćute, ćupte, to kaže ova Eva Ras. Ne znam zašto ga tako zove. Ali, uglavnom, ti mediji u Srbiji ne plaćaju ništa i pri tome krše zakon o elektronskim medijima, krše konvenciju o prekograničnoj televiziji, tako što, recimo, program ne može da bude namenjen zemlji prijema ukoliko se program reemituje, to je član 24 bis. Apsolutno nezakonito rade televizije, 30 kanala Šolakovih televizija i gle čuda, danas transparent drži bivša novinarka koja je tražila tražila narkodilera da se protera novinar iz Pančeva. Zamislite, i ona se zalaže, kako beše, Novak Filipović, i ona se zalaže za slobodu medija. U svim zemljama Evropske unije njoj bi bilo zabranjeno da se bavi javnim poslovima i politikom. Ali gle čuda, ona je našla spas ko Šolakovog prijatelja koji gazduju United grupom 30 kanala. Još da kažem da sam primetio i jednog što je promenio ime, prezime, odnosno promenio ime, promenio, ne znam, 4-5 stranaka, promenio prebivalište, samo pol još nije promenio. Video sam da on drži taj transparent o slobodi medija. A gle čuda, njegova supruga urednica u Radio Televiziji Srbije. Takođe sam video i stranke ovog Vuka Potomka, ljude kako drže te transparente, a supruga tog Vuka Potomka uređivala dnevnik do pre 2 godine, a onda napustila svojom voljom jer je muž Vuk Potomak prebacio 800.000 dolara u City banku, to možete slobodno da proverite. Uštedeo čovjek od plate, oni nisu bili koruptivni, kako kažu, nego je koruptivna neka sadašnja vlast, što apsolutno nije tako. Primetio sam da u tim redovima ovi koji se zalažu za slobodu medija ima urednica, poslanica, urednica RTS. Pa mi tamo nemamo ni portira i sad kao mi pravimo medijski mrak, a oni su žrtve medijskog mraka. E pa gospoda preko u stvari se zalažu da budžetski prihodi ne dolaze u kasu Republike Srbije, nego da dolaze u privatni džep Šolaka i njegovog prijatelja tajkuna, medijskog tajkuna, da mu ne pominjem ime. Da vam kažem da oni svaki dan, šta štitite, svaki dan oni ukradu od medija u Srbiji koji su registrovani, ukradu oko 600.000 evra. Svaki dan. A reći ću vam joj kako. Član 27 zakona o oglašavanju, pa smijete se vi gospođe, i vi ste podrigivali pred gladnjima. Vaš suprug ima platu u javnom sektoru od 1.000.000 dinara, lako se vama smijati. Dakle, po zakonu o oglašavanju, član 27, televizije koje reemituju program nemaju pravo na domaću reklamu. Mogu da emituju samo izvornu luksemburšku reklamu, što nije slučaj. Dnevno na 30 kanala se emituje 300.000 sekundi nezakonitih reklama. Samo po 2 evra to je 600.000 evra. 600.000 evra puta 30 dana je 18 miliona. Puta 12 meseci to je preko 200 miliona evra. Šolak ukrade nezakonitom radom piratskih medija. I danas ste vi to došli ovde da branite. To je naprosto neodbranjivo. Čak su u Briselu govorili o nedostatku slobode medija, iako se radi, zaboravim da im kažu, radi se o luksemburškim kanalima,
Pa valjda treba sloboda medija za te kanale da bude u Luksemburgu, ne u Srbiji. Mi navodno preuzimamo samo njihov gotov program. Dame i gospodo, narodni poslanici, što se tiče stadiona, ja sam za stadion. Dakle, izgradnja stadiona je upumpavanje para u građevinsku industriju. Dakle, tu će neke građevinska preduzeća da zarade neki novac, da očuvaju neka radna mesta, da ta radna mesta dobiju pristojnu platu, što kod njih nije bio slučaj. Oni jednu dizalicu nisu imali, jedan kokošinjac nisu napravili čestito vreme dok su vladali do 2012. godine. Takođe, ja se zalažem za eksploataciju litijuma. Niste vi terali Rio Tinto. Vi ste oterali investiciju proizvođača automobila u Srbiji koji treba da investira 1,2 milijarde. Vi ste štitili automobilsku industriju Nemačke. Oni su vas finansirali da zaustavite izgradnju fabrike automobila u Srbiji koja je trebala, poznate, koja je trebala da proizvodi godišnje 250.000 električnih automobila. To je vrednost BDP-a na godišnjem nivou 5 milijardi. To ste zaustavili. To je trebalo da bude inđi. Nisam ja, vi ste govorili da sam ja otrov. I gospodin Atlagić, ne, ja sam protiv otrov, za vaš otrov. Eksploatacija litijuma treba da bude i mi treba da proizvodimo električne automobile. A vi ste umesto da štitite Srbiju, štitili automobilsku industriju Nemačke, dižući dreku i vršeći nasilje, pomogli ste da se otera investitor koji je trebao da investira 1,2 milijarde, koji je trebao na 700 hektara da napravi pogone, investitor koji je trebao zaposliti 3300 radnika i koji je trebao da proizvodi automobila godišnje u vrednosti od 5 milijardi. Koliko bi to značilo za kooperante koji bi proizvodili komponente, ne treba ni da govori. Znači, nisam ja otrov, ja sam protiv otrov, protiv vaših nasilnih ekoterorističkih akcija koje se finansiraju s polja i vi ste politički faktor kome je zabranjeno da se finansira iz inostranstva, a vi ste došli ovde u parlament protivzakonito, jer kršite taj zakon o finansiranju političke aktivnosti. Dole politički ekoaktivisti i teroristi. Živela Srbija! Bravo!